Und jetzt Galatio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Geri, jako pa velda! Nema ga prska, nema! Yeah! Desi ponedeljniče, da te zgrabimo, sažvaćemo i pljunemo. Dobro jutro. Like a bubble gum. Dobro jutro, dobro jutro. Sad mi palo na pamet, imamo odola bubble gum. Dobro jutro, dobro jutro. Imamo sve pesme na svetu na Deezer i Spotify koje nešto koristiš, a dobro, ovako imamo što imamo. Dobro jutro. Pa YouTube, pa mogu da ga koristim. Dobro jutro. Dobro jutro, dragi ljudi, kako ste? Dobro jutro. Evo. Dobro jutro. Evo ovaj iritantni preko puta, ono, znači sad imamo ovde torpedo, da ga torpedo s ove strane, ono. Ne, izvini, sad imaš protiv mog super glasa, izvini. Znaš kako je dnevni taj glas, znači to, kako pogodim tu emociju. Znaš kako pogodim tu emociju jutra, ono. Pogodio bi ja tebe telefonom sa... Šta ti imaš protiv mog dalmatinskog porekla? To, tek to, nemam ništa protiv toga. Sam dalmatinci, imam fleke po telu. Ti si dalmatino. Sam dalmatino. 101 dalmatino. Mene jebat, to je fino. To je sugušti. Ja sam dalmatino. Znači joj priušti. Da, to su kapu. Pule mi malo stavi u dupi. Dobro jutro, di ste bili? U čmir mi stavi kapuli. U čmir mi stivi malo kapule. Kao... Da je o stari damati. Kao špica u žlici. Kao kurac u žbici. Od komšinice Slavice. Čuo sam da radi u greškom i tu... Kurac u žbici, čaj. Da, tužnom ironijom. Tužnom ironijom službi bio sam primoran da slušam neki zemaljski radio. Nova stvar od Džiboni, ono jebeno isto. Naravno je. Ne znam kako njega nije sramota praviti bez... To ne da prolazi. A šta da pravi? Znaš, Kevare Džibonistkinje, sve dobre. No, kako ne. Kevare Džibonistkinje u dobrim kolima muževim. U muževim dobrim kolima. U dobrim muževima. U dobrim muževima, da. Ne, pa dobro, vidi, ja ne... Pesme, znači to je toliko jadno. On nešto tu, niti, piti, a ne, i onda ti jadni gospel horovi koji pojednavljuju već neku glupu frazu na engleskom, koja me sramota, ono. Da. Koja me sramota, koliko je jadno. Naravno, nije baš tako. Ja slušam Džiboni, ja nije marš... A nije, da, neko ne kaže. Mrzim ga. A ko kaže sluša Džiboni? To je Džiboni, ti baš badge of honor. Znaš, među srpskom zaklonom srednjom klasom. Zajeboj se ti, ne, ne. Ma gde sam se zajeboj, koliko ljudi sluša Džiboni? Ali Džiboni je ne mrziš. Mrziš ga, bre, prezadeš. Mrziš onog debila. Gorana Karana. Ma kaka Goran? To je isti čovjek. Nisu Goran Karan ni Džiboni su naša ekipa. Nisu naša ekipa. Kako zove onaj smrad, bre, onaj antivakser. Ma to nije to, to je ti govorimo. Ja ti govorim ove koji pune hale. To je niski ne može napuniti ni veterinarni lift. Dobro, napuni. Govorim ti ovim što su kao... Napuni to oni već. Govorim ti o opšte prihvaćenim kao da je to super muzika. Razumiješ kao... Ej, kao slušaj novo Džiboni koji... Da, kao kita u žbici čaja. Kao kita u žbici bajsa. Koliko nervira, koliko vidim kurac. To je neverovatno. Da. Prezirem. I znam sad šta te nervira i slažem se, ima tu puno toga prenemaganja, izmišljanja i glumljenja starog dobrog vremena. Ma nije to ni to, ne. A ima to, to je. Dalmatinska prekaljenost. Pa to je. Dalmatinska prekaljenost, to je. Ja sam odvojio malo vremena da izučim to. Đorđe Balašević izma i svega, razumeš. Đorđe Balašević bez talenta koji se vadi na, pokušava se izvadi na geografsko podrijetlo. Jezivo. Ali on ipak ima i neku zaostavštinu svoju zbog čega. Mislim, on je pevač osmog putnika, razumeš? Glasnije, ja ne znam drugačije. Matori, sve mintice su bila kad je Giboni bio na krovu promenade. A nego šta će? E, to je to, mintice, bravo, muzika za mintice. Mintice odradile špagu bez problema. Tu sad prave koncerte za ljude koji se prave da nisu spavali do zida kad su bili mali. To su vatri koncma. Nemojte dalmatinski odmah na početku jebem li vas sve, umreću od krinđa. Umreću od krinđa. A što? A, ljudi, znaš kakav sam, znaš kakav tugu, probodim si kao, pojedim si kao super, ono pogledamo 11 stepeni napolju, jebem ti život, nije, kako nam se prišunja, tek 2. oktober već 11 stepeni. Ne, ovo samo jutro, biće toliko dana lepo. Dani prelepi, dani stvarno, dani su onakvi kako ja bi tako da su uvek dani. Niko ne bi umrao. Niko ne bi umrao. Bilo bi Saramago. Ljudi bi živjeli 850 godina. Bilo bi smrti njeni grehovi. Ne bi
bili smo kao ljudi iz Biblije, iz Starog Zaveta. Nema šanse da je stalno kao što je bilo jučerašnji dan. Da, jučerašnji i prekjučerašnji dan, to su... Tako, subota i nedelja. Je, ovaj, ja subotu ne znam, pošto sam bio u Pešti, to ću vam pričati. Da, pa dobro, tamo je bilo lepo. Ma jako lep dan. Pisko je ovdje. Jako lep znači, dan. Znači, to je neverovatno kako ovaj, to utiče da čovjek je 180 godina. Ono. Ja bih polako da malo ostari posle toga. Ono. Jeste, jeste. Znači, ti si da, ti si Dalmatino. Što tvrde da će da ljudi za 10 godina da se poveće, za 10 godina će ljudski vek da se produži za 30 godina. I ne u Africi. Kao globalno. I tamo će skočiti za sovo oko koliko je da malo više. Za 10 će da se poraste na 30 godina. Za 10 godina će navodno prosječan ljudski, to je nekto, malo to nešto previše. Ma kao toliko će medicina sada zauka napred sa ovim nekim... Ako žive u Indiji. Ne, ne. U Kini žive, toliko jebote. Toliko da ih žive, bre. U Kini su... U Kini žive, kraće žive da budemo gužbe na planeti manje, jebote. Nemaš toliko ljudi puno da žive. Nemaš žive duže, jebote, kad ješ, piješ čaj zeleni i jebote. Kaže, bre, protiv smrti. Kažu kao, naravni, kraće živimo ždere. Naravni, za 10 godina će ljudi u prosjeku živjeti duže 30 godina. To mi malo science fiction. Ali moguće, pa će medicina će bude zauka. Živjeti 10. Mislim da otkriju vakcine protiv svega, materijalno. Za 10 godina, za 30 godina će živjeti 10 godina duže. Ne, baš je obrot, ja sam mislio da je tako, ali sam proverio posle. Mislio sam, pošto je bio jedan od onih Nova S tekstova koje, za koje sam bio ubeđen da je pogrešno prevedeno, on sam našao ono, sources. Boga mi... iz jame su to izvodili. Nećemo da ti ja 2060 gnjaviti naše ljude. Tekst je mladene iz jame. Journal of American Medicine. Ove, nego sam teo ti kažem da sam ja sebi organizovao jedan mali petit déjeuner, odnosno pojao sam jedan 7 days iz prodavnice. Pa i to nije bio ne lepi sa, sa višnjom i kremom, nego bio ne sa masnom čokoladom za usrti se i kremom, taj najodvratniji, onaj, onaj mašuga s masnim. To je unutra ona, onaj kokoa, je li tako? Ne, kokoa, ne, samo, samo čokolada i vanila. Čokolada i vanila nema kokoa, ljugadanje pred u jaja, ono. Samo bolje, ta čokolada masna je najodvratnija na svetu, a nije bilo samo vanila, bilo je samo čokolada i čokolada vanila, a nije bio ništa, ja volim višnje vanila. Taj najpo, taj se može podneti, taj džem. Što ti je ono? Čekaj, to je veliki, ne oni veliki. Veliki, veliki. Nije bio ni mali, nije bilo, svi su bili isti. Svi su bili isti, kod te u mikromarketu, samo to je bilo, ali on se je rekao, nema veze, napravit ću sebi jedan parijski slatki doručak, tako ću da zamislim. Pošto da ovaj, ti je dala jedna velika guzeta francuski reći da ona mi velika guzeta srpkinja da što isto okay. Ali je ovaj što je super prošao sam ovom ulicom Knićina ovaj, na kojoj sad još samo fali asfalt da se uradi znači ono koliko su daleko od kraja u, pa ja bih rekao 10 dana to je od groblja da 10 dana su daleko može se pregazi po Tucaniku sada više nije ono rov iz Prvog svjetskog rata ajde više tu ulicu slobodite brate rade 90 dana družnih se trebalo da. Svaka, i sad ovaj kako se zove stigli su do pola sad stigli su tamo od medicinske do kraja osnovne i sad od kraja osnovne do futoškog puta će još isto toliko traje da počnem. Da a ne mogu, zašto bi jako puno asfalta trebalo da se sredi kuća srpskog biznismena sa severa Košmeta. Da. Nema veze, meni je lako da znam da ako sam ja išao po, ako sam ja išao po Mišu, kurac za slomit terenu, neki bajer Dojčić grejao bazen zimlje, već polnije. A, Dojčić da ima svoje, ono, ja svoj sređenu kuću. Nego sam krenuo bio... Ne znam kako su nilski konji, čoveka, jel su dobro, jebote, ono. Vratio ih i u njihovu postupinu, to je Escobarovo dvorište u Kolumbiji. Ali sam ovaj krenuo ja normalno, znači kao sad ću brzo stignem i sveti sam da sam zaboravio napuniti trotinet. Ja sam se odo pešaštvu. Pa, bio sam ono što se kaže pešak džak. Pa, ne, relativno sam brzo stigao. Nisam čovječe išao peške na posao. Tebi treba duže vremena da dođeš posao nego meni. To sam sad izrao. Da. Kad sam išao, treba ti bar 3 minute, 4 minute. 3-4 minute više od tebe. Da. Ali je... Ovaj, ja mogu za 10 minuta, tebi treba 15, recimo. Nije, vreme 12 minuta, tačno. Tačno 12 minuta od vrata do vrata škepe. Ove, ja sam shvatio kad sam išao da kupujem nasuvo. A, da, dodao si. Vremena, dobro, to je još malo dalje od mene. Još je to tamo toliko dalje od mene za toliko. Ali tu smo negdje, dobro je ovo, ako mislim, fair je udaljenost, nego sam zaboravio da napunim trotinet i upalim ga vidim ono kao ono blica, ono za praznu bateriju. Kao čoveče, kad je još bio posljednji rani dan, ne mogu da se setim. Da, svi smo zaboravili. Trebalo je još u četvrtak da ga napunim, međutim nisam. I tako, ovaj, vid poruka. Ima li poruki da su stigle? Šta smo ovo slušali, naravno, prvo to svi pitaju. Zašto vi tako, tako ima zohisti? Šta vas boli dupe što Zoli pušta? Ali evo reći ću. Branko Kovačić. Pesma Fantazije. To je čuvena B strana singla koja nam je pustio 100 puta Pera Kawasaki Blues. To, nažalost, ploče ima i drugu stranu. Problem kod tih ploče što su imali drugu stranu uglavnom. Da. I tamo je bila još jedna gora. Neko bi se zajebao. Obično bi bila balada, moram reći, ovdje nije balada. U odnosu na Pera Kawasaki da je usporio. Da, pa uvijek Pera Kawasaki je veselica. Kod svih... Pero, majko sam ono, žali Bože, vinila izdanja. Kod svih njih je zapravo jedna je ta udarna, a iza bi bila neka ili posvećena nekoj
gospođi. Ima ženja kaže da mu je bilo teško dok slušao. Kaže, uvuku mu se puž u kućicu dok je ovo slušao. Prekinuo sam misiju s bossom vampirom na PlayStationu i malo je, što kaže, reflected on a song. Opa. Šta je ovo? Odlično je. Ovaj Zoli, o, Anja Pičadot. Mhm. Šta ste sad rekli? Anja do pička. Šta ste mu sad rekli? Fantazija po duši mi davno opevana sa pesmom Drka Drka Džon, Drka Drka Džon. Da, da, njegov Zoli, fantazija već stvarno. Garevi se ovako krepaj pritom. Došao sam da kažem da nikad nisam svirao synthesizer po obrisu instrumenta Cimerov peškir za lice. Ako ovaj svećlja izađe sa snimkom i kako radim baš to, Milane Cimeru, bivši druže, brate, ovaj, da si vidio što imaju snimak, kako mi je dobro, eto, što god ovaj kaže, ovaj izvede snimak, pa ja ću poludeti. A za šta, za šta? Pa za sve što Vučić vodi da laže dalje, ovaj, nije nego evo snimak. Znači, tamo jebate, tamo, ja, mislim, tamo, ja mislim da tamo snimaju iz poda i plafona, ono. Znači, da, koliko je da, smešno. Ovo pa, ovaj, više ne znam što će slaža ovaj, i sve ima. Kada on izađe s tim kao, a izaći ćemo još i sa podatnici, znači, što tresne, a ova dvojica, znači izađe ovaj ministar kosovski policije, znači, znači, evo, pogledajmo snimak, da, da znači, bukvalno kako je tvoja Lucija Jajan upučila kurac u javanskom biodu, dok si ti njega jebava. Znači, da, bukvalno, ono što god kaže, ali ja sam branitelj, boli nas. Da, da, znači, ne, ne, mi bukvalno je taj rad. Ono. A jel nije tako? A jel montaže? Ajmo još montaže. Sećaš? Znaš kako se neće sećati? To je prvo, prvi snimak na Nightmare stage-a koji smo imali prilike da vidimo. To je jezivo. Mi, ovaj, nego sam da ti kažem drugu stvar. Na kraju će u Informeru pisati Albanci snimaju prave lažne filmove da bi našeg predsjednika zbunili. To je već bilo, brate. Ti sećaš kad je Dačić ispod glupko kurac, on je snegom na snimku. Da, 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 da. Izvinite. Ali čekaj, znaš kad je on sad, i onda se vadi, juče se vadi kao, pogrešno su me obavestili. Ti da, si rekao da si sam gledao da, i to da, zaključio. Da, da, da. Znači, ne serio. Znači, pogrešno ste vezi. A znaš šta ne uđe, za šta je on rekao da je sneg? Ja sam posle gledao. Mm. On je za sneg rekao, jer oni tu sede, već ranjeni i nalupani, sede u toj u konacijama tog manastira. Ne, ne. I sad tu gde su oni nešto su prosipali neku vodu. I sad tu gde je voda, tu je beton onako tamniji malo. Mm. E sad tu gde nije ispod tih klupa je svetliji. Da. I ovaj je tog svetlijeg betona rekao da je sneg. Da je sneg. Da, kao to je ranije kao. A okolo zeleno, vidi se da snima kod tog dana. Da, da, da. Daj, molim vas. Skoliko to bilo jadno kad se gledali čemu pribegavaju ovi nesrećnici naši. Kvimbi do kvimbija. Kvimbi do kvimbija. Znači, to su izgovori iz ona Simpsona, razumeš. Do sad nisam imao primjedbe na Zoli muzički izbor, da mi se ukus poklapao, ali ovo danas, da Bog, da ti ostala šapurika od upetu. Znači, kao, znači tu iđe, kao da danas nisam imao. Kao, svaka čast čoveku. On je u proleće 45. je primetio da u Berlinu nešto nije u redu. Samo japanski benzinci, nemački dizeli i velike sise i život je lep. Tako je. Kako se dobro rekli. Pozdrav za sve slušajuće Gibonije, kao i za sve ljubitelje live muzike iz Danske. Big fan of live music. Big fan of live music. Ja nemam tu mrzinu prema Gibonije, ja moram priznati. Ja meni to preziram. Meni taj proseration. Za 10 godina kursi će biti 30-30 cm duži. Da. Pa kaže... Pošto petkom ne radite, hajde danas rođenska čestitka Čika Stankovim glasom moje supruzi. Tvoja suprugo, da. Srećan ti rođendan. Rođendan. Draga suprugo, srećan ti rođendan. Čika Stanko ti poželje, najlepše želje ti pošalje u Kristu Kralju povodom rođendana. Od supruge. Što je tvoj suprug poželio za tebe, ali draga od, njegova supruga. Ne, već zaboravite su oni spojeni u, pod Isusom Hristom. U Kristu Kralju spojeni. Spojeni. Ovej... kaže, ali nije isključeno, pošto većina stanovnika nije dostupna ni osnovna zdravstvena zaštita, ako to prevaziđu, samo da postojeće postane dostupno. Pa da, jebe, stvarno pogledaj. Ako recimo, ako Kina, yeah. ako Kina i Indija dobiju osnovnu zdravstvenu zaštitu za ovaj prosječan život i neće se produžiti. Da, pa nije, u Kini su dugovečni, u Indiji nisu. Nisu. Kinezi i oni tamo po nekim tamo vrletima jesu, ali da. Pa onda kaže, jedini projekat u novijem Novom Sadu što znam da je turbo kružni tok za koji je bio rok 9 mjeseci, uradili su ga za kraće. Ja mislim to bila je laž, da su oni namerno kad sam video, oni kad su tresnuli da će radovi trajati 180 dana, ja sam odma video, to nije moguće. Mislim sve da ne znam svaki dan svi radnici moraju 2 sata da drkaju. To jedino su dobro radili. To su zaista brzo radili i trudili su. Radili su brzo, to se za toliko realno bre uradi. Nego su oni sam namerno sebi dali mrkonja duži rok i da su pazi da svaki radnik dođe na posao i mora prva 2 sata samo da drka. Znači drka, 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 dr
posle 2 sata da radiš bi ga napravili za onaj rok koji su prvo stavili. A pošto nije dolazio do radnih baš drka svaki dan, nego su radili, onda je normalno da bio gotov za kraće. Su, ja mislim da to bila jedna od onih, bio je to čitav jedan period naprednjačkog laganja gde se gde ona bila kao mama, znaš kako bio teže kontrol iz muzičkog, što je dobio? Ipak pet, kao pet, jedan je dobio. Ona bila sve petice. Ona bila sve petice u razredu, na prilike. To je taj rad. Dobro jutro. Sam sam pustio mlađe lepo, da krenemo. Jao. Te prepoznatljive delove gitare, to bi prepoznao. Delove gitare, te prepoznatljive delove gitare. Prepoznao bi ih stvarno u hiljadu, to je on. Čovjek koji je izgradio svoj, ono, apsolutno jedinstven zvuk. Derek Greening, poznati kao Del Strange Fish. Inače ste ga slušali. Njegovu knjigu, da, Jinx. Je li stigla, nije? Odlično, ja. Jinx, How Not to Rock and Roll je potpuno genijalna. To bi mogu da mi doneseš. To je potpuno genijalna. Ima od kako se zove, od Pitera do toga kako je bio menadžer Lily Allen. Ovaj potpuni ludak. A ovaj hvatiš da si našao najdužu stvar na Supermodel za albumu. Pa jesam. Ne, ne, baš mi se sluša. Ima neku kompilaciju, sam kupio do Minje. Best of Peter. A, ona? Da, kupio na nekoj od Berzi ploča pre 10-15 godina. Koju ploču ili disk? Ma, disk za kola. I onda tako, juče sam ga slušao dok sam odlazio u Peštu, o tome ćemo pričati. Peter je ovu pjesmu baš volim. Ovo je druga sa Supermodel. Do you like Peters? I like Peters. Ovo je You Provoke Me to Think. Ova je, ova stvar je druga sa njihovog povratničkog albuma Supermodel. To povratnički, jeste? Pa nije baš. Nije, ali nešto je bilo neka pauza. Tad su red, pa tad je. To je neka 98. jebi ga, oni su zadnji, tad su 93. izdali. Ruski amater iz 95. tako nešto. Uglavnom, fore što je... Mi smo ploču nabili 98. To je moguće, da. Neko fore što zadali da oni izbacili albume, ali posle su ono, pa su zaređali taj neki. Da, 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 da. Ali to je poslednji super, odličan, ali to je njihov poslednji remek delo. Ono, posle toga ide na Alien Production, sve to koji je tankezan, posle ne može slušati. On posle ne sluša. Nego, a posle motorizer je bilo. Motorke. Ne, slušati, ono, stvarno katastrofa. Šta sam ti reći? Da imamo malo još poruka, pa ćemo se, pošto ljudi pišu sa svih strana, želi nas se tri dana nije bilo, znaš kako. Ja, znam, tamo volim se. Ove, ko ide peške pive, dalmatinske pisne, napuni trotinete, jebujte trotinete. Si uzao kacigu za trotinete? Naravno da nisam, neću nosim kacigu na trotinetu, za Boga. Idem kao malo bržim hodu. Mari. Čekaj, mora za to sad, mislim da su te po novom zakonu. Boli me kurac. Evo ga, u najavi. U najavi, boli ga kurac, sad će ga staviti na panji da odseče sebi. Nije, nego stvarno. Znaš, nosiš kacigu na trotinetu, pa stvarno ono kod debil neki. To je debilnije od čepa koji se ne skida sa flaše. To je stvarno ono kao u zonu do 2045. svi ljudi će imati 6 godina. Ono. I oborit ćemo sve ivice da se neko ne povredi. Napravit ćemo ti u delo, evo, Sonja će ti sašiti iz ono, od one puckave. Znači, za protivnike bicikla neće staviti kacigu, makar ukinuli asfalt. Ono, na motor hoću. Na. Asi opasno. Na motor hoću šta da... Što znači, ovo mi je naš predsjednik Vučić, evo predsjednik Vučić pored mene. Da bi ti nosio ovaj kacigu na trotinetu, lepo, raj se pošteno. Jel bi nosio kacigu? Ako je dobro, ako je brz, znaš koliko je. Pa pošto je 20 na sat, a drugi nema. Treba nositi. 20 na sat treba kacigu. Pa ne, nego ovaj pored tebe što i vozi 40, kad se spuca u tebe, treba ti kaciga. Ne, ne nosiš ti kacigu da bi zaštitio samo druge, nego i sebe. Ovaj kako se u Farkaždinu se svakog septembra druže ljudi koji sad žive van Farkaždina. U subotu bilo divno jer je M izašla knjiga Farkaždina, nova knjiga od Ljubo Živkova. M nam je pisac lično svirao i pevao. Naš Bata Krstin, kako su ponosni Ljubo Živkova, to mi je tako drago. Da, divno. Tako mi je divno, drago. Divno Ljubo Živkova, stvarno. Knjiga je super. Evo ga, naprednjak neće kacigu. Ja u jednom trenutku je rekao da su snimci iz Nagornog Karabaha. Je li to bilo dobro? Ne mogu da verujem. Ne možeš njihove te blamove. Kako su ono lažovčine, jebote, ono lažovske. Ali boli ih dupe. Mislim, ti znaš što su ljudi potpuno im hiruški odstranjen bilo kakav osjeći sramote, mislim, naš, oni će to izgovarati. Pa to li sad nam svećlja i ovaj Kurti dostave 2 minuta snimka sa Doljevca na plotne rampi, ono? Da, na kraju ćemo njih to dobiti. To ćemo njih dobiti na kraju. Da. Samo slobodno, bukvalno, ono su uzmano slobodno, nek lupetajte šta hoćete, ali to ono kao... Jebote, ali... A ti kapiraš da mi za... A ti zatiš da osjeći sreće koji ti proizvodi... Slobodni mediji su s Kosova, što se tiče Srbije. Pa da. Što se tiče Srbije, slobodni mediji su s Kosova. Ako hoćeš da pogledaš šta je bilo... Ako Srbi žele da čuju šta se zaista negde desi, u treba da pogledaju... Kosovsku TV i Hrt jebi ga. Pa da, to je prosto nevjerovatno. Juče na svadbići Kazoki naručuje 600 gara da se opeva vodoinstala
šalater u teranju, ove, i jednu zabavnu i za omladinu, Džiboni. Džiboni. Džiboni, ja ne znam, pazi, ja znam jednu pesmu Džiboni. Zato što to ti dosta, ali to ti je dosta. Ali mislim da čak to nije ni originalno njegova, nego da je to možda od Prolivera. Razumeš, ali ajde moguće, da idemo. Pa, on ti je, znači, ja ne volim ni Prolivera, ali kako se zove, ali Džiboni ti je kao neki... Ja pričam kad se naš drugar Imre u trenutku smrti Olivera Mlakara našao... Džiboni Dragović. Na Olivera Dragović, izvim se. Olivera Dragović našao u Vela Luci, to jest u pičku mater. A to je, on to nije znao. Ju. A ovaj mu... Ti mogu kući da dođe. Domaći mu se obraća, eto, kao umro nam je. Ovaj misli da mu je umro Neko njegovo. Misli da je umro tato. Oni ga zovu nešto, ne imam pojma. Nije pape, nego ne imam pojma. Da, umre nam nešto ga zovu dida, biba. Otkud znam, ima neki, naš. Neki redimak. Na dramatiskom se to kaže, nidili ti, nidili, nidili, nidili. Jako mi dobro. Ovaj ne zna šta se dogodilo. Vidi da sve nešto nije u redu na ostravu, nema pojma. Jako smešno. Znači, a njega... Kako kući došlo, to šest dana ništa ne radilo, ono, mora pešte kući. Da, ne zna, uopšte, što more nije radilo, ono, more prestalo da radi more, talas i ono, stalo sve. Mirno, ono. Da, znaš, ono, kao, nema kupanja, nema ništa, svi čute i sede i tužni su, jebi ga. Dobro, mislim, velika faca bio, nema šta se priča. On je iznedrio puno tih njegovih takozvanih naslednika. Da li u pesmi Sjaj, otkud idiota, kaže naivne ptičice, pričice ili pičkice, kaže ptičice. U Engleskoj je bilo loše vreme cijele nedelje, u Brightonu super, ali u Sheffieldu loše, u Londonu onako. Možda zvuči kao da se hvalim, ali to je zato što se hvalim. Naravno. Vreme je da... Mladen, ljudi, sada ja. Znači da ja vam sjećam. Mladenov vikend u Pešti. Savršeni vikend u Pešti. Znači, pišti. Čak ni sat i po vrimina. Tako se kaže pišta. Da, pišta. Pišta. Ove, dobro, dok je Dalmacija bila manja. Mađarska. Ove, da, bilo je sjajno, bilo je stvarno genijalno prvo ove, što smo imali genijalno vreme, što nisu nas puno strelasti krstova. Ako ti izme drkanje strelasti krstova na granici... Koliko ste? Pa, sat i 15 minuta. Sat i 15? Da. Jecka je sam nazad sad u Beč 3,5. Pa, sa EU tablama i EU pasoša. Sa uletovanjem. Moram da kažem, Mađari imaju problem pošto da jebu sve. Ne jebu samo Srbe. Ne, pošteno. Mađari su... Pošteno. Mađari znači, jebu sve. To im je... Znate da su Mađari veliki jebači na granici? Tu je... Mađari su veliki jebači na granici. Znači, jesu... Oni zatvori sve prolaze. Ne, najbolje mi je kad sedi, ja ga gledam, on otvorio... On sedi i gleda sa strane. Tako je. Stavljaju onaj arm band sa strelačkim krstom i kažu ajmo, sad, ne, ajmo. Šta sad u pičku, znaš, ono kao... Vezuje traku oko ruke, krst sa strelama na kraju i idemo. Ne možeš da veruješ. Znači, ali u povratku smo prošli kao mačan iz olog. Pazi, a u odlasku... Nedelja. Ja sam se prvo u odlasku jako obredao. A jeste se na Horgoš? O, da. Svaka čast. Da. Hrabro iz... Ne na Horgoš, nego na... Jebačke vinograde. Kako se zove ovaj bre? Jebačke vinograde. Glavni se zove Rosike. Kako se zove prelaz? Horgoš. Pa da. Gori kod je tiše na jebačko vinogradok. Ne, nismo, znaš zašto? Zato što smo u odlasku, ja nisam vidio ni jedan automobil, ni napred to ni nas. Nema veze. Ima veze. Znaš, kad 15 minuta ne vidiš, mi smo srpsku granicu prošli, nijedan automobil nije bio. Da, ali onda za... Ali onda oni veze. Tamo namerno... Znaš ti koliko je no man's land kilometar? Ne, ovo je drndanje. Nije ni tamo bilo gužva, ne. Nego je jednostavno su usporili namerno puštanje ljudi da bi im teže bilo za ulazak, za izlazak iz zemlje. Ne. Za ulazak je bio smo prošli glat, znači bukvalno 15 minuta na granici. Što je bila nedelja, ali ova ekipa koja je išla u nedelju u Srbiju, znači kolona je bila nepregledna. Da, ekipa koja se vraća, koja ulazi u Evropsku uniju. I dalje, jebi ga. E, a kad prođe sve to, kad se završi taj prolaz i odiš tamo onu Peštu, jebote koliko ja volim taj grad, razumeš, to je prosto nevjerojatno. Šeš mu uzeti liper? Nisam. Kako što uspeo za sad zaobiđeš čovječe? To je najbolje mesto na svetu. Zato što nisam se setio, nije mi bilo važno to. Išao sam da se šetam, da uživam u lepom vremenu i da jedem. A onda smo išli na Elvis Costello. Jedan od, moram priznati, jedan od najdražih koncerta koji sam gledao. M je maturac je bog. Znači, to je polu bio stand-up. Ti gledati njegove, šta vam pričao? Prvo ja nisam znao da on odrastao u Englesku, nemam pojma ništa o njemu. Pričao Hammersmithu kako izgleda, pa on bio klijent. Kako si mislio da je Elvis Costello? Ne, ja mislio sam da iz New Yorka. Stvarno? Majke, nisam uopšte znao. Meni stvarno si mislio da je Elvis Costello? Da, ja sam mislio, ne, mislio sam da je New Yorka. Declan McManus? Da, mislio sam da je Amerija. Za Boga. Mislio sam da je Irac iz Amerike. Ne. Pa ne znam, nisam nikad, ono, nisam nikad istraživao njegovu. Znači, imam ploče, ono, pet ploče njegovih. Kako njegovik. Nisam slušao, to je vrlo je English pa, pesme, ne znam, baš engleski sve. Pa nisu sve, jebi ga. Pogotovo ono, nemam pojma, nisam razmišljao tamo. I posle konta, kada pričam, kada je slušao King of America? Pa, on je,
On je Englez, jebote. To je malo zanimljivost moja. Mislim, nisam nikada razmišljao njegovom poreklu, dakle. Ali u pesmama, stvar, ona jebote o... Koja stvar, gde si? Svaki su vrlo English, jebote. Prvi, drugi album su ti sve teme engleske. Ne, ne znam, nisam razmišljao o tome. Da. I, promaklo mi je. Hoću ti kažem da mi to... I onda kad je krenuo priču o tome kako izgleda njegovo odrastanje, to je toliko duhovito, to je tako moćno. A čekaj, akcenat jebate. Ono na engleski dobro, mogući. Pa ima, jes, a kad kažeš da, kad kažeš sa naknadnom pametju, ali nisam razmišljao, ne znam zašto sam mislio. Nisam svoj što razmišljao, dakle, nije mi palo na pamet. Ove, kako se zove, i uživanje, znači, mator je Kenjo između svake pesme. Prvo ovaj, radio je svirke, svi radi sad ovu celu turneju sa svojim originalnim klavijaturistom, ovim Stivom, naivom, koji je naivan. I na, toliko naivan čovjek da ovaj mu da samo 100 evra za svog svirku svoje pare uzme sebi. Da, on je iz Attractions original. Da, original. A znaš su Attractions, da su Attractions kad su kad se Elvis završio, s njima su ta ista postava, su bili Huey Lewis and the News. Pa eto. So, you know, so mala zanimljivost. Ovi, maturi Kenji, prvo peva kao anđeo, drugo sagoreva, kida, svira, uzeo tri gitare. Samo neki on nama zdrav. Prvo, odličan je. Znači, odličan je. Kad su izašli njih dvojica lepotani, znači, ovaj, razvalili su. Svirka, kida pesmu za pesmu, menja, izmišlja šta će dobro, svirati. Dobro, set listu. Ošte ne planira. Trećina im jače je bila su od Ti vidiš, trećica. Ovaj sedne za klavir, ovaj kaže, ne, nećemo tu, sad sam se setio šta, ovo nismo svirali 300 godina. Pa znaš kad je na Saturday Night Live nastupio, pa kad je... Kako je to lepo, On je prvi koji je na Saturday Night Live promenio pesmu, odnosno ono što je rekao će svirati, kad je veliki skandal. Mu se sviralo nešto drugo. Kakav car, znači, kako on, znači, pričao je, predivne smo priče, imali prilike čuti ono od istorije do ono, znači najbolje rečenice ikad, kako se posrao po Pink Floydima, kako mu je ono, šta je ono moment, šta je za njega ono moment pravi, ono i kako sve može da propadne, ono, znači oni ribe idu u Meksiko da se on i krešu i u trenutku ona uključuje ove, radio i na radio Dark Side of the Moon, znači, stani sve, to je najodvratnija pesma koju se mi mrzim, kaže, mrzim svaki milimetar te pesme, kaže, vozi nazad, okrene, kaže, prebaci drugu stranicu, brzo prebaci stranicu, kaže, prebaci drugu stranicu, ista pesma, drugi deo. Kaže, vrati nazad, vratili smo se nazad. Radimo dve stanice. To je bio očajan. Ono, tako, ono, super, super je zato što je, zato što su mu priče između stvari koje su genijalno odsvirane, prelepo ga čuti. Maturi glas mu puca, on sagoreva, znači nema sekunde da ti ne osjetiš tu svu moguću energiju koju taj čovjek nosi sa sobom. Osim toga što je set lista bila brutalno gde, dobra. Gde je to bilo? To je neka srednja, onako sa sedištima dvorana ili kako je? Dobre, ono, najfancy moguće dvorana. Koja je to? Ja nisam vidio. Bela Lugoši, što je on rekao. Bela Bartok. To je ono kao... A ko studio M na vosim? Amfiteatr. Samo veći, da. Pravi, da. Jupo, to je super. Kraj svirke. Ugasi sve. Otvori klavir, znači ugasi ozvučenje, siđe u publiku na pola, peva iz jaja svojih urla, bez ozvučenja, bez ozvučenja. Znači čuješ sve prelepo, ono, imamo i snimke, ono predivno, znači ono čovjek je stvarno, naravno, po savjetu ljudi iz, kako se zove, Salem, smo snimali. Ja nisam čuo maturi za dok ti nisi rekao prošle. Da skontaš? Niko nije o tome pričao. Sreja sam Marka Dražića, pa smo pričali i drugarici iz Beograda i on, tako, znaš, ono pričamo kao, jebote, gde je Pešta od nas? Šta smo mi postali? Koji smo 300 kilometara i 300 godina. 300 godina. Znači, ono svaki kilometar što je godina, Pešta 1982. godine bila, a mi njima, e, to je samo se obrenulo. Mi je više, mator. Ja mislim više, zato što Pešta je bila bolja. Više kosmopolitičkog duha. Slažem se. Možda je bila gažena Rusiji, su je možda zarobili. U tom trenutku bila izgažena. Možda je krkljela pod ruskom čizmom, ali nekako imala kosmopolitički duh uvek. Slažem se. Privremeno veze. Mi smo ovo sami sebi uradili. Jesmo sve to... Oni, Pešta kad je bila provincija, bila je zato što je Moskva gazila. Sada ću ti reći jednu stvar najvažniju. A mi sami hoćemo. Tamo je se ostatak sveta. To je metropola. To je tamo dolaze svi ljudi iz svih krajeva sveta se oblebavaju. Jeste neki tipa četvrti grad po posetama. Jer je jeftino. Svi dolaze da žderu. Da, nisu se ishalavili. Da, to je jako pametno. Nisu previsoke cene. U Pešti je obrok u restoranu jeftiniji nego u Beogradu. Znači imaš da je ono kao klopa za manje pare. Da, možemo nas dvoje se najmo za 20 evra. Možemo, apsolutno. Što nigde ne možeš. Ako si bio na moru, neš verovati koje su cene u Pešti. Znači, druga stvar, ono, znači jeli smo sve, i skupih kolača, i najeli smo i skupih jeftinih mađarskih
znači ono kad ideš stara poslastičnica pripotiš ulazi unutra daj daj ono šamlo daj galuška minjon, daj minjon ona i s onim crvenim šećerom od gore šećerom. Da me pukne jako je dobro zato što su sve te poslastičnice zapravo poslastičnice naših detinjstva da, drvene poslastičnice drvene da, da, sa onim starim metalnim podom i sa jedino što su ove kasirke iste tovirane, to je jedina razlika. Jeste, to je. Znači ona svuda ušla te tovaža u omladinu. Ušla te tovaža. Ušla te tovaža, treba dođe Rus po alterim da se ušmir glavu. Ne treba da dođe. Ne treba niko da dira, pa no stvarno, znači kao taj momenat tako blizu nam je, ono a tako daleko. To je neverovatno. Znači, žao ti, uvijek ti teško ti je. Teško ti je zato što ti je lepo. A znaš kad se vraćaš u petak kući, ili u petak, petak subota nedjelju. Da, bre, pa ja. Pa mi smo u petak stigli da izađemo uveče. Sitno deca ostavili nekome. Pa da, čuo, baba, gdje djecu. Mi otišli, znači, M koncert bio bro. Ja stvarno nisam ništa očekivao. Ja sam očekivao će biti ono Miša Aleksić i Bora Đorđević uključili su u miksetu. Ne, ja sam samo mislio da će možda nisam očekivao. Ne, ne može, ja sam mislio da će biti ono njegovo ono impostor. Ne, misliš da će da bude kasni Elvis Costello. Mislim i proliv posla. Ja sam se usro da će da bude, ne, ne, ali verovatno je skontao da pod starom super super je što će svi nije bre baš treba da bude dobro zato što su ovaj da što oni koncert u Puli što bi najavljeno to bilo kao fuzon ne mogu da im novo predosadno znači kao to ovaj dosadni kasni džez Costello sa dva klavira ono LP duo ne mogu stvarno ono. Ali onda kad sam video da je sa originalnim članom The Attractions i da su da je pola set liste su Elvis Costello The Attractions sa znao mora biti dobro slatko je kad priča kako sam zašto pre kako sad kad svira kako su mu te pesme bile zašto sam kao tako brzo svirao? Pa ono kao, pa da, bio sam mlad, kao jasno mi je. Mogu sam. Ali ono zašto kao, zašto pa, mogu? Pa ne, nego zato što ima smisla to sve. Znaš kako on, sad nju kad izvede, to je to vozi sve vreme to je toliko da, dobro vozi to je genije genijalac ti albumi njegovi se prve 3 4 koje sve. Koje znam napamet ono to je to je tu nema loš to je potpuno genijalno to je ono pop pesma za za udžbenik ono Elvis Costello je ploča koja se pušta eto ajmo sad Elvis Costello ne ni namenski ni nešto naš meni uvek ono mi se sluša. Baš mi uvek može da slušaš pa da znači vrtimo ga do beskraja ovde našo My name is true Last year's model, da, da. Get happy i, ovaj, i Armed Forces, to je napamet. Da. Tu nema ne, lošeg sekunda jednog. Nema. Ja sam kupio čak, ja sam se zajebao, pa sam recimo pre jedno 15 godina kupio neki među poslednjim njegovim. Ne. Ja u Berlinu sam uzu kao, ajde, bilo ja ne slušam, kad ja Elvis Costello and the Attraction slušam, ovo kasnije poštujem, ama ne mogu slušam. Znači, brati s njima izu 10 albuma. Ima da se sluša. Ma de, ne, ne. Ima da se sluša. Znači, 10 koncerta svirao, čovjek svirao 10 koncerta za 10 dana nije ponovio stvar. Nije ponovio jednu pesmu. Da. I on je fora ime da jedan drug zajebavaju, ne zna ko će, ovaj nikad ne zna. Ovaj kako se Steve naiv je toliko naivan da ne znaš kada će ovaj od šta odsvirati u kom trenutku zjebe ga vrati se sad na ovo sad ćemo ovo sad mi se ovo svira amatori dok si ti uži a ja ostao u novo e, sad u matori piše. Znaš šta se sve čovjek stigne da uradi kad je vikend u tri dana pa to je ja zaboravim petak što je bilo zaboravim ti zezanja od petka moj prijatelju šta sve čovjek uglavnom Vespa vikend znači dupe nisam skino s Vespa to je što ovako što onako u subotu smo slavili rođendan Vespa kluba Novi Sad osmi napravio sam Aridi tvoj je drugi smrti, ili prvi matori jeli su ljudi to i dan danas priča o njemu bajke mutni vesparski krug što bi rekao Barašević da citira dobro znači vršili ste pritisak na vaše ovaj prostate apsolutno bilo je mnogo dobro onda ovaj kako se zove stvarno bilo super ono kad se okupe ljudi tako ovaj pa napad to je lepo osje lepo vreme lepo nas pijet sluša cijedje lepa muzika roštilj kotlić Mako, sve kako treba, razumiješ? Znam, sve znači, kako treba. Prelepo, znači došlo je... Juče je nastavak toga vožnja, krene, znači, okolje se to futoga, pa sam skontao sam blizu skele, rekao, idem tu na skelu, pa je na skeli sretnem mog razrednog caneta iz osnovne, ne, pa se ispričamo, pa pređemo u Beočin, pa odatak, šta radi, gde išli pa, cane, gde pa mi rikne Vespa na lednjancima, pa dođe moj drug Željko, najveći car na svetu, dođe svoje Vespa s novog nasilja za 45 minuta. Za to vreme, dok je Rikno Trevesta, mi lepo sedimo i ovaj, kako se zove, sa čovekom koji mi je dao da kod njega stavim Vespu, rasklopim i probali nešto da izmudrujem, on je rekao, sedi dok čekaš drugare, ajde kafu. Znači, znaš kako dobro. Počeš, popio si kafu. Nisam popio kafu, popio sam fantu. Popio sam fantu. Ali, znaš koje gostoprimstvo? Dolazi Željko, napravi to za minut...
Na Minaška čovjek zna. Znam, znači šta je bilo to. Vi Vesparoši, kad se neko nešto desi, dođe odmah u pomoć. U tome je lepota nas pe, ovih Vesparoša. Da, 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 razumijem. I onda nastavak vožnje po obroncima Fruške gore. I lepo šta se desilo? Šta se desilo na Vespi? A, bilo je, pa pazi, pošto ja sam naravno kako, mislim, ja o tome učim kako se desi. Pa naravno. Zapušili su se dizelni karburator, što zvuči mnogo gore. To se zapravo sa Šafcigerom popravlja. Mislim, kad znaš, a kad ne znaš, možda plačeš tamo. Znači, Željko je od nazad došao da to izgura, da probije. A ja sam samo rekao, a, to je bilo to. I onda je ponovo potekla je ta dragocena tečnost. Neki procurio. Ne, stvarno je bilo prelep, jebeni prelep vikend. Kako juče je vreme? Kako vreme je i snova? Provozao preko 100 km, a bio sam tu oko Novog Sada, razumiješ manje. Čekaj, onda si otišao na skelu u Futok, prešao u Beočin. U Beočin, da. Vožnja tuda, pa se telo na Vidikovac, pa onda Vidikovac, by the way, ne radi više samo za svadbe, da znate. Da se ne uputi, gdje piše da je open. Čekaj, stiši da obiđete Beočinsku cementaru. Kako ne, Lafarge primio nas direktor. Uljuč, uručio nam džakove cementa da nosimo. Njemu na vikendicu. Da napravimo kopije i vratimo mu. I na kraju, volimo onaj sjur od, kako se zove, od televizije Novi Sad do Balkan Expressa dole. To se tranđament. Tranđament, ne kaže se tranđament, nego transgender people of color men. Molim te, nemoj da budeš prost. Onda sam bio, prisustvovao sam i jednom doktoratu, naš drug Miloš Perović Međa je pošto doktor nauka. Čestitamo. Ove, kako se zove, tako da, to sam žurio, sam uspio da se, da se kaže, da se zapljeno, baš sam ponosan i baš mi je drago. I to si stigao sve. Svečač. Si Vespom došao na doktorat? Nisam došao, sam Vespom kolima. Vespom na doktorat. Došao sam kolima sa litrom paradajza pod miškom i ovim, kao živi, nasackanim lukom. Ispod miška si stavio paradajz. Ispod miška, da. Tako da, ove, to je baš onako sve super bilo. Jedan onako divan vikend je bio. Potpuno savršen. Savršeno vreme, savršeno čovjek. Savršeno trajanje. Čovjek ima tri dana vikenda, jedan mu mora biti dobar, a bila za sva tri dobra. Genijalno. Da li je gužva na autocesti? Pa šta mislite? Pa nije gužva, nego je katastrofa. Uvedite vinjete, na šta liči, o, kakvo življavanje. Otkud ste? Iz Beograda sam. Stay out of the highway in a Fridays. Pa šta je od Mad Max? Seriously? Uvedite vinjete, za Boga, kako malo tretiranje, da sam turista dva puta razmislio da ću dobro, da li bi došao. Šta se kuvati, da je vam malo sun protection, da sam kapica. Alarm od 7 do 10. Malo novog, malo starijeg soula i što je bizarno. Što je bizarno, ovaj stariji souli su helikopterci, a novi su Rolling Stonesi. Pa šta ti kažem, bijeli soul najbolji soul, grozan sam, ali ko što meni bijeli regije najbolji regije. Pa ovaj nije, ne mora da bude, ali ovdje je, ovaj, kako se zove, ovdje je mešavina svega. Ovdje su Rolling Stonesi. Ja znam da se to sad ne smije reći u svetu političku korektnost. Nema to veze, nego je miks ovdje. Ne, serijem, ovo su bravo, novo stvar, Stonesa je jebote, kako su ozbiljna, bre. I to su bekovi, su preteći vokali, su Stevie Wonder i ova Lady Gaga. Lady Gaga. Pa ne znamo preteći, tu su bre jednaki su. Pa način, dobro, gospodare. Možda bi se duet više. Ili trijet. Trijet. A da, nešto. Ove, uglavnom super su. Sva, baš je kao da je... E, slično su Pile, ove, kako se zove, i Brena uradili u Hej Hej Dečeće. Mislim, da, evo, naravno. Recimo, da posle da devet godina. Da. Nego sam teo... Poslušali Hela serija. Da je, ovaj, stvari kao sa Dapton Records. Ne, tako je baš. Stvar, baš je onako... Ozbiljna, ozbiljna. Odlična soul numera. Postoji zaobilazni put, ima neki mali prelaz istočno od Segedina, nikad nikog nema, ali mora se proći kroz Banat. Mm-hmm. To je problem. Da, jesi bio na Filipirima, mlađo nije bio na Filipirima. Je li pevo Kostelo, ljubio sam snašu Kristal Palašu. Kristal Palašu. Ovo je svašno. Svašte peva, jako je slatko. Vi se stvari ložite na poeziju, a ne na muziku. Mislim da znam tri teksta omiljenih bendova. Muzika mi skroz krene pažnju. Nemam pojma šta pevač peva. Do duše većina omiljenih bendova i nema pevača. Ja bih ga, kad slušaš ove, ti slušaš tu spremi, svemirsku muziku. Mm-hmm. Ove, kaže, Dunav, Duna Kavač, Kandirani Kikiriki, muka mi dok vam pišem, ali je popularan još od Janoša Kadra. Kako nije ovaj, to ste donili deci Dunavski kamen, ba nije se kupili, oni smo i Lego, jeviga, kad smo postali u Tesco na sniženju, kupili Lego. Ljudi stalno brkaju dve stvari, Dunavske kamenčiće i te Kandirane Kikiriki, to nije isti slatkiš, Dunavski kamenčiće izgledaju kao kamenje i šećer su običan sa. Šećer sa Kikiriki. Nisu, Dunav kamenčiće su suprot, drugo od onoga. Imaš nešto baš izgleda kao šljunak, znači to je nešto. I imaš te sa kikiriki. To si ti pomišao sa Rocky bombonama. Rocky bombone su bile one kamene bombone. To je kasnije napravljeno kod nas po uzoru. Dunavski kamen je kikiriki obotan šećerom koji liči na kamen.
Pa ne liči kao šareno je jebeno sunce. Pa dobro, al tako se zove. A imaš i francuski draže, to su čokolade, to su čokoladne kuglice. Sa okolo. Isto su nadražene. Ono nadražene. Pa kao neki M&M za siromašne. Ali ti kao to taj šljunak iz Dunava, to je pred Rocky, to je mnogo pre Rocky bombona, bi Rocky bombona baš napravili da liče na to. Pa nije, zato kažem, pomešao si. Ovo jeste, u Dunavskom kamenu je unutar bio kikiriki, originalnom. Bila je juče da se kupi, ali nisam uzeo. Ove... Jer me nešto, sam najao sam svi kolačića koji su već... Ali ću kažem, pre Rocky bombona smo dobijali iz Mađarske te šljunak bombone koji izgledaju kao... Rocky su napravljeni mnogo kasnije. Razumeš? Da, ali to je Dunavski kamen, tako se zove originalno. Džibeniti je nešto kao sveta vodica. Znači, nit odmaže, nit pomaže, ali vredi si praviti da ti je on kralj da bi se posle prislonio kakvoj mintici. Pa da, mislim. Znam za džibonizam je... Ali ne znam, nije mi toliko kao, kaže, nije mi to sad toliko... Jezivi. Pa... A nemam pojma. Smeće okay. Muzike za koje ono kao ljudi su kao, wow, kako je kao... A nije znači, to wow, nisu ljudi wow za to. Kako nisi? Pa ti koji su wow, boli me kura za njihovo mišljenje. Dobro, naravno te boli kura za njihovo mišljenje, ali bi ih jebo, to je problem. Pa dobro. Problem je što džiboni slušaju ljudi koji bi jebo. To je najveći problem. Mnogo to teško u životu kad treba da se praviš, treba da se praviš da ti je mišljenje osobe koja nema ukusa u muzici važno da bi jebo. Pa dobro, pra. Pa to i onda čekaš kraj i onda izvediš ga i izlupaš, kaže evo ti je džiboni. Sad dem tu prvi album slušaj sada. Sad da. Sad ćeš da slušaš New Rose na repeat. Čaja, evo ti žlici čaja. Sranje je, od početka je bio sranje. Da, da. Nove, bilo bi interesantno raditi istraživanje utjecu u vaše četvorodnevne radne nedelje na produktivnost slušateljstva. Na primjer, ja sam naučio da mi radni dan kreće s vama, vi nemate pojma kako meni padne produktivnost. Ljudi, ja sam toliko oduševljen trodnevnim vikendom da sam u fazonu, svi sindikati na svetu moraju to da uvrste ovaj kako se zove svoj program. Trodnevni vikend je važan za produktivnost života. Trodnevni vikend je 21. vek, to mora da se, svi moraju dobiti trodnevni vikend. Ne, vidi, mi smo, ja sam ljudi, krenuli u podcaste kad se još to nije smelo. Da. Znači, mi smo jednostavno ljudi inovatori. I prvi tako nas treba krenuli, i posmatrati. Tako nas gledajte. Gledajte nas kao idiote sa Tesla Fest. Mi smo ljudi inovatori. Tako je. Ova je muzika što god. Treba i četvrtak neradni da dođete sveži, a i nama lepo, a nisam Peder. Šteta, mi jesmo. Kaže, bluz smarač, da li nema pročitati ovu poruku da se dobri čovjek ne uvredi? Gotovo pročito sam već. Baš se pročitaj. Kako mlad glas ima Mik? Jeste, jebote, ima mlad glas na ovim novim stvarima. Na ovim stvarima ponovo. Znaš što on kad se raznjanja... Zato što je gutao puno od ovog, kako se zove, Bovija njegov, imali smo imali recept za emulziju, jaja. Emulziju. Jaja se ovaj razbio. Emulziju od jaja. Jaja se razbio. O druga jaja. Ove kako se zove, nego se teo ti kažem. To kad Mick Jagger sa kad ima priliku da se razinjanja i ovako u pesmi, onda može taj njegov kreveljavi, kezavi glas koji je u stvari zaštiti znak njegov. Može da pa, da, može, može da kad je stvar ovako, kad je solčina, kad je lepa, lagana i to, onda može... Ali nije preterio. To se ne može imitirati. Ali on, ne, ovdje ovaj genij. Ne, brate, bio je full Mick Jagger. Bio je, bre, Sympathy for the Devil. Jako je dobro. Baš je Pepe Smetina je odlična. Odlično, bre. Ok, blues marač je. Da li idete na rock maraton? Prvo nije blues, ovo je bio... Ne, ovo je soul, bre. Ovo je soul. A ne, vezi se to bilo čantin. A ne, vezi blues. Ili idete na rock maraton 18. novembra? Šta je rock maraton? Daj, need more info. Ju, daj nam još informacije. Need more info za rock maraton. Ju, već vidimo. Već vidimo, ju grupa svira od jutra do mraka. Mladine, najmo u prošlosti. Rock maraton će biti neki kvalitetan, motoskup, nešto tako mora biti. Biće. I išao ti na motoskupima na... Ne, vi ste Vespar, da še vi... A vi ste malo, to te malo zajeb. Kod nas, koliko tvojih... Kod nas piloti prvi album sam. Stani, brate, aj sad malo ti bi ja porazgovaramo. Mi vozimo ti što sereš po... Mi vozimo iste Vespe kroz grad. Ti što sereš po Džiboniju. Koliko tvoje ekipe iz tvog ide da sluša dem da koliko ide na džibonija. Sad ću ti kažem, ajde, svi se mene, ali to neće ovaj kako se biti slušano kad sam ja DJ. Aj, nemoj me zajebati. Pa kad sam ja DJ, a u subotu sam bio... Svi tvoji ovi motoskupaši, vesparaši. Mađo, objasnim ti. Ja sam usamljena... Sidnim ne vispu, pa je vizi. Ja sam ti lepo rekao, ja sam usamljena struja u našem klubu, ja sam jedini engleski vesparaš, tamo ostali su svi Italijani. Ti si engleski, znači kako ćete izgaziti svoje malo.
Investirati ti u buljamfera, mazene, borba, tako. Borba za stil je, novi borba za svaki pa. Borba za svaki model, da, da, da. Nema veze, to po, mora se početi neko i za 20 godina će ljudi koji voze Vespe imati dobar muzički ukus u ovom gradu. Da, da. No mi se kako razgovaraju, no jednog onaj kupio odmah punker, sve. Prošle, prošle godine su ušli, sad i stari Vesporši kad te stari. Vide. Evo ga došao i ćelavi, tu glumi ono kvadrofoniju, pogledaj ga kakav. Kvadriplegiju. Kvadriplegiju. Sad ćemo ono, znači, ono, garanti kad se okreneš, garanti mažu Karinu o, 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 o Vespu, o, o, o da pinjač, i siru ti se što je zvuku, pa o da pinjač iz Amforda, gas, gas na motoru, znaš, kad kaže, kad kaže grumf, ostao mi o da pinjač u ruci, kad mu se raspada motor. Ono je kurblo. Ma ne kurblo, nego mi gas je o da pinjač. O da pinjač. Da, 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 znaš da daješ gas. Mi se u auspuh. Ne, garant dok prolaziš, dok ti kao, ja sad ću malo još da zaljutim, da im kao napriš čorbu. Evo ti ga. Ovaj zavuče u buljamfera, izvuče žuti trag, omaže, ti sad smeju se svi kao. Evo ti kada ne voliš džibonija. A dale, poslije, zašto mi stalno sve miriše na limun? Evo ti kada ne voliš džibonija. Evo ti kada ne voliš džibonija. I sad si pričao tako o džiboniju nikad da, više. Da, da, da. Pa onda kao govnu u žlici čaja. Da, u žbici Vespe. Da, da. A dale, sedi tamo u fotogu i konta kako je dobra ova Fanta. Ove kaže, to nije, to je Fanta koju sam ti ja napravio, zato što sereš po džiboniju. To je bila samo čaša vode. To je bila obična čaša vode, a onda je postala Ali sa Fanta. Žlicom. Ali sa žlicom. Ne, koliko vas veruje da dale tu šoraju kad ode, da, da, kad ode on da piški, ove, i ostane njegovo pivo tamo na stolu. Ove, a sam te zajebo, ja ne pijem pivo. Ajde, da uprošljamo. Prošao inicijaciju. Nisam ja što tek treba. Čekaj, a koja je? Izvukao sam se. A, ne, ne, što ti kažem, brate. Ako ti kažem, moram dva put proći. Parkiraju ti i ustaju bulju. Ne, ne, šta je to? To je... Mora prvo tvoje bulje da bude parking za Vespe mjesec dana. On jako je zajebano. Znači kakvi bajkeri, brate, Vespara što su surovi 100 puta. Pa to, a kaži mi, da li, da li možeš da liš ženku kao u terenju, kao kod da. Kao kod da. I Harley Davidson, riblja, riblja čorba. Marlboro Mena. Mislim koji su pravila? Takozvano riblje čorbu. Joj bože, kako to Mislim, kibuć se tampon u piće. Da, da, kao čaj. Znači mi čašu kibući vode i ubaci tamo, kažu, ajmo čaj. Od najstarije ženke. Od najstarije ženke. Pa ženke. Old lady, kako mi to kažemo. Ove, pa ti još nisi prošao inicijaciju, a kurčiš se. Matori, ne mogu, to je jako zajebano. Znaš ti da Hells Angels, Bandidos i sve to Mayans, daleko, dobro mesto. Vesparoš i Novi Sad. Vespa Novi Sad, najsuroviji klub. Najsuroviji klub. Criminal organization, crime syndicate. Pa dobro, ali you protecting your family. But I'm protecting my family. To je sve okej. Tako. To je sve okej. Dobro, dobro, dobro. Pričat ćemo još o tome. E, sam našao, ajde, čitaj, prošlo, našao sam da ovaj moj sajt za muziku ima još dobrih par nekih ovaj, poglavlja koje valja počitati. Mm-hmm. Ovaj This Day Music ima ko je uhapšen na koji način garanti imaju garanti ima neki moment da ti se popiše u rezervoar kad ti odiš ima se... sam da sigurno dobro ok sigurno. Sam pričam mislim ne znam zanima me to skenjaju su rezervoar drugi opšen na prolim prvo napravio zapušila mi se Disney staje to ti kaže ovdje, a ono kukuruz unutra ono ceo klub mi sralo a ono kukuruz u Disney to je ta inicijacija. To je ta inicijacija. Ove, 2. oktober, 275. dan gleda. Dobro smo dali 8.02 prvi put pominjanje govneta. Idi bre u kurac. Ono, ma... Pa nismo i trebali tako kasno. Da, dosta kasno. To je prekasno. 275. dan godine, do kraja godine imaš 90 dana. Nešto sam te pitam. Da. Gde ćeš da ideš sa Vespom za novu godinu? Za novu godinu sve sad ću da ti kažem. Ovaj... Vidite ovako. Begeč. Nego što... Begeč. Kod Begečke nane. Kod Begečke nane, što god to bilo. To zvuči seksi. Mm-hmm. 1187. Arapski vojskovođa i egipatski sultan Saladin preoteo u Jerusalimu hrišćana. Saladin. Što je 1189. izvao treći krstaški rat. Ja ne znam, jesu oni povratili njega? Jesu jednom. Kako? Ovog Jerusalim ponovo. Pa više puta su ga... To je bilo razmjena vlasnika nekog, zato je bilo tokovi. Da, da, da.
1608. Holandski optičar Lippershey prikazao u Hagu prvi teleskop. Oh my god, u Hagu? Da, da, i pokazao je naravno, na gledali su Vojislava Šećera, dok igraš u Hagu. U Hagu pokazao prvi teleskop i snimke ono, iz teleskopa, šta su radili. 1870. Papska država je plebiscitom odlučila da se ujedini s Italijom, a predsjednica Italije smeštena je iz Firence u Rim. 1924. Liga naroda usvojila ženevski protokol za mirno rješavanje međunarodnih sporova, koji se ponekad i upotrebi. Dosta retko. Dešava se. Taj se ne upotrebi. Taj presto da važi vrlo brzo kad su ono svi odlučili da im se ne sviđa. Meni jako dobro da Liga naroda kad su napravili kao ono, ajde sad dobro, ja potpišite, svi se slažemo, slažemo se. Sutradan je već neko rekao, e, nemoj, ne možeš, potpisao si učin, neće napadati Francusku. Da. A da, nisam to potpisao. Pa kad si potpisao to, mislio si na to. Ja sam mislio da se ne odnosi na mene. A, pošto, i tako, bukvalno tako radila Liga naroda od početka. Ono. 1935. Italija napala Abisiniju, slomivši otpor etiopskih vojnika i okupirali zemlju, da, ovi bili naoruženi čačka, ali se ovi napali naoruženi kopljima, ovi otrovnim gasom, i bacačima plan i avijacijom. I dalje su se gombali s njima godinama. 35. je uvedene sankcije Italije, mislim, ništa nije značilo. A to su ti sankcije Lige naroda, ono, vredne su kao ono, kao kad ti ono, kao kad ti neko najstrašnije osudi, nešto. Bukvalno, da, najstrašnije osudi. Who gives a shit, da. Nego je ovaj, što te reći, oni su, znaš koliko su oni drndali s tim, mislim, oni nisu ni pobedjali ni lako. U tom, pazi, raspoloženje Italijana za ulazak u drugi svjetski rat je već bilo toliko opalo i toliko ih je bolio kurac da se Italijani, da se manje više osim onih nekih... 20 godina već ovog idiota. Zato što su već, ne što su 20 godina imali Mussolini, nego što su već pred, nisu stigli da se odmore od zapravo... Prvo popušili, jedva tamo pobedili, popušili u Grčkoj. Nisu stigli da se odmore od pobede u Etiopiji, pošto je pobeda bila takva da ono stoji da Italijana je izginula. Pa nije izginula. A je izginula mnogo jako. Mislim, znaš, ono meni super kada su ti neki članovi, pošto mi išli ovi naloženiji, fašisti baš. I onda ono kao, i onda, i znaš da ti u drugom svjetskom ratu, kad, na primjer, kao da bi se, da se kao istakne, što je bilo njihovo kao prilike ono albanska spomenica, onda bi bilo kao heroj iz Abisinije, heroj iz Abisinije, poginula žena, kao žena poginulog iz Abisinije, ono, išao na čoveka koji ga napada ono praćkom, išao bacačem plamena. 1964. Posle 63 dana teških borbi Nemci ugušili ustanak stanovnika Varšave. Poginulo 250.000 Varšavljana. Koliko je to jezivo. To je tako grozno da se nisu ni poginuli u borbi, nego su oni odlučili da pobiju sve. Pobili, pa da, znači da, oni su iskrit su govna posle 4 dana kad je ustanicima krelo dobro posle nekog dana kad su držali skoro celu Varšavu, potisnuli Nemce na periferiju, držali sve za zatvorili i ove pošto verovali ne veliki deo Varšavskog ustanka se odvijao pod zemljom. Jako puno u kanalizacijama i odvodima, pošto oni imali tu veliku kanalizaciju. Da. I tu, znači, to je bilo ono, prvo što su oni preko toga uspeli da zauzmu grad, svoj da ga oslobode, a posle toga su tu su svi povlačili da probaju da pobegnu iz grada kad se vratili. Ali kad ovaj šalje, kad Hitler piše, ono, bukvalno, to je ono najskrnavije dokument, ono, da on ima, piše kao on, tipa, nađite mi najgori šljam u našoj vojsci i kao ubacite ih tamo, otprilike dovezite ih avionima, onda su te sve govnare, te onog Dirlevangera, onda onog, kako se zove, kreten, ono isto, odilo globočnik i ostali. Znači oni su bukvalno sakupili najgori šljam sa istočnog fronta, i poslali tamo da bukvalno bilo naređenje silujte i koljite, ono. Tako je izglasila ono naredba. A i na današnji dan je verovatno iste godine je definitivno propala operacija Market Garden, gde je ono kao, gde su ono, uz ogromne gubitke postignuto je ništa. Zato što je Montgomery zamislio super ideju, ono, koji imam ja. Imam ja ideju. Arogantan Britanac. Ti bukvalno, ja ne znam stvarno kako. Kako čovjek živi sa sobom, postao govorio, rekao, o, ja sam heroj Severne Afrike. Da. Mogu nekad i da omanem. Ovo, što kad omanem, onda izgine 10.000 ljudi. To je bila utakmica u kojoj ćemo, mi ćemo sada stignemo pre Amera i pre Rusa, razumeš? Ne, zajedno su to oni radili. Market Garden je britansko-kanadsko-američka. S tim što su Amerikanci od početka rekli, ovo ovako ne može i mi pristajemo da budemo samo oni što, kako se zove... Gledaju. Nešto gledaju, učestvovali su oni, ali su mislim, tu su najgore prošli Kanađani i ovi, kako se zove, i Englezi. I, mislim, pošto je ovaj njim imao komandu. A ovi su bili u fazonu kao, ok, mi ćemo da radimo sve što vi kažete, kao ona, kako se to zove, Bože, one, što ima prethodnica, ima ono što nije prethodnica. Vi idete to kao, vi ste taj spearhead koji će da se zabode ono ni u šta i da ga ovi oceku i okruže i razjebu, a mi ćemo da budemo ovi. Ako nam, u stvari, ako nam otvorite put, mi idemo za vama. Da. Nisu otvorili put. Nisu, da. 1960.
Čekaj bre, 44. Da, to smo rekli. 46. Zrenjanin dobio današnje ime. Nekad ga zadrži što duže. Tako je. Japanski car... Aj, sad ti možeš. 60. Morris Williams and the Zodiacs su izbili na prvo mesto US top liste singlova I do dan danas imaju najkraću pesmu koja je tamo bila. Zove se pesma Stay I traje minut 30 sekundi. Pazi, 60 tako kratiš pesma. Ono. Dobro bre, bilo je 60 šta. Pa do, do, tako su pesma bila 2 I po 3 bar. Mislim, ne, za, radi, za radijske standarde ne, baš... 60 je bilo kratkih instrumentala I ono... Da, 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 ali... Dešavalo. Pazi, niko nije postao imao kraću pesmu na prvo mesto. Da. 61. Ovaj, Phil Spector otvorio svoju label. Mm-hmm. Phyllis, the, kako se zove, na njemu su bili tada hitovi grupove Crystals, I the do run, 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 the do run, run, I hitovi, oh, then he kissed me, I he's a rebel. To je bilo 61. Dobar luđak. Dobro, da, tad ovaj, bio, bio samo zanimljivi kreten, posle ispostavio da je teški idiot. All six members, samo, u Grateful Dead svira samo šest ljudi, ja sam mislio svira 66 ljudi u Grateful Deadu. All six members, svih šest članova Grateful Deada, 1967. Je uhapšen u Kaliforniji, zbog posjedovanja marihuane u njihovoj zajedničkoj kući u Ashbury Street House u San Francisco super su imali svoju zgradu celu 71. Pink Floyd objavili svoj prvi album peti album u karijeri a prvi koji je dospeo na prvo, li, na prvo mesto top liste albuma to je Atom Heart Mother tvoj omiljeni album njihov svakako čekaj to je najbolje to je ovaj kako se zove to je Atom Heart Mother to su krave tako to je kravlje ali to je krave no, ma vjerojatno sam video ploču 100 puta ali nekako nisam, nisam puštao jeste čekaj čekaj jeste originalni album po je ovaj kako se zove pokazuje kravu na, na ovome na pašnjaku I ovaj, bilo je inspirisano poznatom slikom Andy'a Warhola I slik kasnije pa je kasnije su fanovi ovaj pronašli vlasnika krave I kako se krava zove zove se Lulu Bell treća odlično to je neka krava za za su je za pokazivanje na koncerte, su je doneli na koncert doneli su u hamburgerima Rod Stewart 71. počeo svoju ovaj kako se zove prvu imao svoj prvi hit na američkoj top listi Maggie May Reason to Believe I posle kasnije I album je bio na prvo I zadržao se nekoliko meseci, boga mi. I ovaj 1970. I tad krenula njegova, tad je krenula njegova, njegovo haranje top listama. Pođe ovo 1977. Ovaj tela, ali se prisli njegove majke Gladys su pomerene iz groblja gde su bili sahranjeni u Graceland. Mm-hmm. specijalnom dozvolom nakon nekoliko nekoliko osujećenih pokušaja pljačke grobova I krađe leša. Pa da, zamislite. Znači, kao nemaš u civilizovanim društvima, nemaš pravo da se sahranjaš van groblja. Mm-hmm. Ali ovo su dozvolili jer je kao za samo nekoliko meseci koliko su ležali na, na public cemetery nekoliko puta pokušao na krađe tela. A koje godine njegova majka umrla? Pre? No, možda malo ranije. Pa ako 77. On je sahranjen pored nje. Ali on je umro 70. Pa kaže, ako sahranjen pored nje 77. Znači ranije. Kaže mi su uzeli dva mesta ili on, su bili siromašni, možda je on sahranjen na nju. Ne znam. Ne znam. Nema to veze. Mislim, obično tako je sahranjen, samo što ti, ne samo što ti, ovaj... Samo ne, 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 kad imaš dva mesta, ide pored, nemoj zabavati. Ovej... Što je ovo dobro? Ovaj pevač grupe Whisper, Soul, Soul Motown benda, je osuđen na dve godine u zatvoru zbog učešća u pljački dijamanata. Kako dobro, to kad je, kao, od 1980. Nešto su slabije Motown ploče prodavale. Možda je dijamantsku ploču želeo da, da, da ukrade. Moguće. Ili smo trebali dijamanti da bi imao dijamantsku ploču. 82. Musical Youth, sećaš njih? Pass the Duchy from the left hand side, pass the Duchy, oni tri, tri mala crna klinca, da, regga bendi. Su upravo sa ovom pesmom stigli na prvo listo, top liste u Engleskoj. 1990. Na aerodromu u kineskom grandu Guangzhou poginulo 127 ljudi kad je otet kineski avion udario u dva aviona na aerodromskoj pisti. Koga je oteo šta? Koga? Otet kineski avion. Ko je to bilo? 90. Ko je 90. otim avion, baš me zanima. Ne, za, ko, za koga, za čega? Ne? Da. 90. prekinute veze ovaj, veze Beograda I Zagreba ka Jadranskoj obali, to je ona prva prvo dešavanje na Plitvicama, je li tako? Ja mislim da da. 82. je Dire Straits izbili na prvo mesto američke engleske top liste s albumom Love Over Gold, to meni je omiljeni album Dire Straits. Brothers in Arms, moram priznati, zato što sam ga preimao.
Da. Mislim, prvo sam njega. Ponovo se reakupili Genesis 82. Bonnie Tyler bila na prvom mjestu top listi uspješne turneje sa hitom Total Eclipse of the Heart. Turn around, heaven in a man. 95. je izašao single Nick Cave i Kylie Minogue, Where the Wild Rose Grew. Kako je to hitčina bila, jebote bog. To su svi obožavali. To je, nije se moglo živjeti od te pesme. Tu je ono, svi su čuli za Nick Cave-a tada. Če bi ga lepo vreme. 95. Pazi kako to dobro. Single of the year, muzici, song of the year, best pop release, dobio vreme. Sve žive nagrade i u Australiji, i u Americi, i u Evropi. Oasis na današnji dan izdali svoj drugi album, What's the Story, Morning Glory, to koji je odmah izleteo na prvo mesto 95. Isto 95. Pa da. Na prvo mesto albuma i dobio nagradu za najprodavaniji britanski album u zadnjih 30 godina 2010. 90. su bile divne godine, svugde osim ovde, samo kod nas. Svugde osim ovde. I ovde je bilo dobro muzički, šalim se, nije. Imali smo na community malo mali session prisjećanja najgorih alternativa bendova s kasetnim albumima. Pa je bilo ko će zadati grđe, ali da je zvanično izdanje, da nije demo. Da. Bile su ružne religiozne lutke, Canal Tweed, Braća Left, Psihopolis, Crni Lili Hip, onda ovi Crna strana belog, bravo, bravo, vidi se da si potkovan. Sa mnogima sam i svirao, Muve. Tako, Muve, da vidimo govnaru, da vidimo govnaru, sve što hita. 96. veliki neredi na koncertu Pearl Jam u Hartford, Connecticut. Emocionalno obezbeđenje. Kada je izbila... Oh my God. Kada je... Oni su čak i ceo grad ispisali grafiti na svog benda, to cenim. Koji je počelo kada su ljudi u publici počeli tući, zašto Pearl Jam pesmi se jako dosadno i nerviraju, i onda je 30.000 fanova Pearl Jama počelo međusobno se bije, ne bili prestalo slušao užas koji dolazi iz bine. 1900 sad će pizde kod kuće. Ja, šta te njevaš da ti tvoji neki, ko su ti tvoji? dobro, održan koncert na Night for John Lennon, te su 2001. nastupili Alanis Morissette, Moby, Stone Temple Pilots, Dave Matthews Band, krv ti jebem kako bi pobegao s tog koncerta, ne bi bio u isti državi kad se država, kakav užas. 2002. Robbie Williams potpisao najlukrativniji ugovor u istoriji British Record Industry. Potpisao je za EMI rekord za 80 miliona. Ko to? Kako se zove? Robbie Williams. 2002. Već ono kao kraj polako diskografske industrije, on 2002. potpisuje za EMI za 80, kad se ga pitaš šta će raditi s momcem, on je rekao idem kući da prebrojim. Mora kaže, dobra fora od jednog takvog pegla lika. Dobar je faza od jednog takvog pegla lika. Ali ovo dobro. Adam Ant oslobođen. Adam Ant je jako veliki car, morate pročitati nešto o njegovom životu, on je potpuno dobro, a i loše lud. Uglavnom, 2002. je izašao na pred sud, koji ga ipak oslobodio, zašto ga proglasio mentalno neuračunljivim, da ne mora da ide u zatvor, iako je pretio posetiocima puba u kom redovno pije replikom pištolja. Dobro ludaštvo. Dobro ludaštvo. Onda je ovo vidite što znaš da Billy Joel zna što valja. 2004. Billy Joel oženio 23-godišnju Kate Lee. Ja mislim da je Billy Joel 2004. ima jedno 60 godina, mislim. Ali je oženio i fuk mi i fuk ju. Oženio Kate Lee. Kate Lee i ima novu turu djece s njom, srećan je, dobro mu je. Hvala ga Čašak. Britney Spears, sud naložio Britney Spears 2007. da starateljstvo i da preda svoje dvoje dece bivšem mužu Kevinu Federlinu i da oni urade, ali ona je tad već povodila. Šta još imamo interesantno, Mumford & Sons 2009. izbili na prvi topli. Tom Petty, kako se zove, nađen mrtav. Koje to godine bilo? Ne, izvinjam se, ovo nije to. Tom Petty 2017. nađen bez svesti, nađen živ u svom stanu u infarktu i odvezen je UCLA Medical Center u Santa Moniki. A onda je... Čekaj, ovo je neka greška. Ne, tad si izvuko, ali brzo posle toga je ponovno. 2019. Kim Shattuck iz Mavsa. Nažalost, preminula. Umrla nakon dve godine borbe sa amiotropik
mišićnom lateralnom sklerozom. Jezio. Umrla je bila 56 godina stara i to je posljednje. Da. Znači, na današnji dan je umrla. Čekaj, u stvari, umro i pevač iz Eddie Hot Rod za Barry Masters 2019. Ajmo da pustimo Everywhere I Go od Mavsa. Ja sam skroz, za to. Ajde. Ajde. Da, sad smo dali ja videli neki mim, pa smo se prisjeli, pa smo potpuno previdjeli da je Michael Caine igrao u nekom od naša. Jaws 4. Da, i Cole 4. Naravno, kod to žive, niko nije gledao. No? Ajkula 2 je ista postava glumačka kao i Kec. Bukvalno se nastavlja kao što se nastavlja Halloween. Samo nema Spielberg. Kao što se kuvalja ono. Kao što se Kec Halloween nastavlja. Moguće da je, executive producer Spielberg, znaš da oni kada neće da ima više veze s time, a hoće pare, onda ostane da bude producer ili tako dobro. Nešto bude. U drugom delu, u prvom delu eksplodira glava, u drugom delu je zagrize kabel neki visokonaponski pa izgori. Ajkula 3D nema veze sa tim nastavcima, a kako izgleda, šta se desi Ajkuli u četvrtom delu, to ne znam. Desi se Michael Caine. Na Freddy Krugera je. Desi se Michael Caine. Da bi se sagledao Džibin, talent treba preslušati albume Nina de Angelo, na kom je pesma Senca, Djaka e kravata. Mm-hmm. Rock maraton organizuje Goran Jović spektaklu, ja najavi nastupe grupa Rock Apoteka. Pa kažem... Daško, pošto ti jedini predstavnik engleske škole vesparstva, da li voziš prirodno po levoj strani duma, onako iz inata i tradicije? Da li je ulicka ni torente? kaže, jel se hvalite da ste 99%ers, što je suprotno od 1%ersa, naravno da jesmo. Zabranili ste na community u prostote, mogli biste bar nešto na radiju da ostite. Nismo mi ljudi, kao Viber je zabranio. Nismo mi zabranio, nego mi stiglo, počelo mi stiže. Kad god vi okačite neku golotilju, meni stigne od Vibera poruka na Viber da je neko okačio golotilju i da će ono, da nas ugasjedu. Jesi malo jakulirao gaće sad kad je Tito pričao Tito i Partizanima, Indi kad je pričao, pitam jer ja sam, kako nisam bio dve škole, znači Spartaku sa svojim dva totalitarizma, Kenjanjem i Indi koji je ono u fazonu kao, znaš kako počinje misli, what do you do when you do it all because you are Marshall Tito. Znaš kako, kakav je Indi Titoista, to je prelepo za slušanje. Pa dobro, ne može se ne primiš, Spartak kad mi krene sa onim Madeline Albright Talking Point sere mi se. Ali ovaj zato kada ovaj ga ubio, znači kako kao ceo onaj dogovor Tita i Staljina o tome kao jedini dogovor da Crvena armija ima da obavi posao i da kući, razumeš ono. I to je, znači kako se ono, kako je dobar, kao da je pionir bio, jebote, tako se tako se loži. A dobro, Šveđanin je, majko. Nije, Indija Amir, bre. Amir? Indija Amir. Indija Amerikanca. Ali živi u Švedskoj. Živi u Švedskoj iz dugo. Da, više od pola života živi. Drugovi, hvalim ja vaš neradni dan, tako treba svi, ali malo ste se preskočili koji korak. Prvo treba neradni dan za puno radno vreme, a ne za part-time posao. ja bi imao super moći, ja bi svako ko mi kaže radiš 3 sata dnevno, volao da natira, ali stvarno, to bi najviše na svetu volao da natira, da kaže, a čekaj, da ti kažeš ko bi ja volao super moć da imam, volao bi da imam super moć da svako ko kaže radiš 3 sata dnevno, da ga natiram da ustane u 6 ujutru, da ga stavim u 7 pred mikrofon i mu kažem, evo ti čitaj 3 sata, nemoj da se razmišljaš i pričaš. Nemoj da čitaj 3 sata. Uzmi, evo ti ova knjiga, čitaj je 3 sata. I da ga posetim, posle 10 dana. Ne, daj se isprovocirati. Ne, volao bi to. Pa dobro, znaš da sam ja zlopamtilo. Ja mrzim sve ljude koji su mi ikad išto... Ja mrzim sve ljude koji su mi ikad popreko pogledali. Sve to pišem. Rođenja. 1847. Paul von Hindenburg, nemački državnik i Feldmarschall. Preminuo 1934. nakon što je, može se reći, i pomogao Njemcima da dođu na nacistima da dođu na vlast. Mislim, on je budala. Nakon što je Hitler proglašen za kancelara. On je jednostavno čovjek koji je napravio veliko sranje. Nije čovjek bio nikakav nacist, ništa slično. Nije vrepogodilo na vreme. Bio matro budala.
Pa onda 1851. Ferdinand Foch, francuski maršal. Smo za nekoli, je li Foch bio sahranjen prema Nemačkoj? Navodno, uspravno prema Nemačkoj. Prema Nemačkoj. Jeste, jeste, jeste. Foch, jer je znao da odatle sledi ovaj novi napad. Stiže novo. 1869. rođen je Mahatma Gandhi. Yeah. Naziv Mahatme znači indijski... Velika piša. Velika duša, je li tako? Velika duša. Mahatma mlađa. Ovaj... I mali Hatma. A stvarno si Mahatma mlađa, sad kad te gledam, kad te gledam u ovoj majici indijskoj. Pa vidi me kakav sam reč, čoveče, ono, znači... A kakav si Rajiv? Ja bi mogao, ja bi da, me, da, mi, da se pojem u jednom indijskom filmu. Niko ne bi znao da nisam indijski. Znači, nisam iz indijskog, bi bio, bio bi postavi tamo Clint Eastwood, jebote, indijski. Zamisli mene. Rajiv Eastwood. Pa Rajiv Eastwood. Mahatma Gandhi, znači, on je rođen 1869. To je najveći prevarant u istoriji. Ja tog čoveka mrzim koliko je moguće. Koliko mi ide na kurac. Znači mrziš i Ben Kingsley. Kompletna laž oko njega. Ta izni, to je bukvalno, ja ne znam šta ima. Sledeća velika laž je Majka Tereza iz istog kraja sveta. Znači, jebo, malo svi mu smetaju. Mahatma Gandhi. Smetaju mu, taj, smetam ono, Tereza Kesovija, smetam u Džiboni, smetam u Mahatma. Mahatma jebo. Gandhi, koliko je, znači, to, ja ne znam kad su tačno, serite mu na vesku. Zapadni liberali izmislili prevaru zvanu Mahatma Gandhi da uguše bilo kakvu misao o nasilnoj revoluciji, odnosno jedinoj mogućoj revoluciji. Ovaj kao on vidite kako gandijevski protest te ništa, ništa. Ne prosto, znači on uopšte ni malo nije zaslužan za nezavisnost Indije. On je bukvalno pa on, ma moj kurac ona. Znači apsolutno ono kao ni to, to je jedna faza. Da ne pričamo o tome da je bio ono serijski silovatelj i jeziv čovjek. Ono. To je drugo. Ove, to je drugo, da. Ove, 1939. imaš nešto tu? Kako ne, 1935. Omar Sivori, italijansko-argentinski futbaler, pa onda 1938. Višnja Đorđević, prima balerina. Pa prima onda, balerina, da, koluda. Ove, 1939. Abbas Arslanagić, 34. jugoslovenski rugometaš. Čekaj, sad se pridružim sa poznatim muzičarima. Ajde. Tu je Loli Vegas, Ron Meager, čuveni, Ron pa Niger. Onda Don, znaš ko je Don McLean? Kako neću znati. Šta peva Don McLean? 1944. godište. 44. Don McLean. Da, najveći hit njegov. Ne znam. Bye, bye, Miss American Pie. Ah, maybe later, something, someday later, now it's just a small fry. Znaš tu verziju? Ne. Ne, dakle to. A to je ovaj kreten Weird Al Janković. A, jeste, jeste. Bye, bye, Mr. Anakin guy. Maybe later, someday later, now it's just a small fry. To kao pesmo Star Wars. A to je Star Wars. Soon I'm gonna be a Jedi. Kako kreten, ona. Soon I'm gonna be a Jedi. Da, to je njegov album Running with Caesars. A to je taj? Da, da, sad album, idiot. 1949. Richard Hell. Ja ga volim. Richard Hell and the Voidoids. Jeste, Richard Hell and the Voidoids i njihov Blank. Kako je Blank Generation strava stvar? A, odlična pesma. Da. 51. Rođen je. Mike Rutherford for the Genesis. Sting! Stink! Da, da. Jeste, 51. Gospodin Gordon Sumner. Glumac, aha. Kao mi smesno što se njegov sin zove Joe Sumner i onda kad negde vidim da svira Joe Sumner koji je isto muzičar, ja pomislim Joe Sumner. Njegov sin? Joe Sumner se zove. Da, Sting poznat kao basista i stihoklepac grupe Police, kasnije još uspešnija solo karijera. Police je dobar band, Sting solo je užasan. Ove, 52. John Otway. John Otway je genijalan. Mlađi, to možeš da proučiš lik i delo John Otway. On je potpuno ludo. No? Ove, on je UK singer, songwriter, gitarist i komičar. Znači, ono potpuno je... Ove, kako se znaš ko je Lorraine Bracco? Naravno, ovaj kako se zove Lorraine Bracco. To je ovaj psihijatrica Tonija Soprano. Da, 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 to je, ja ne znam to da objasnim. Znači to je znači kako su to dobro napravili. To je jedno od najgenijalnijih poteza u toj seriji. Znači ona nije našla kao žena, nije ništa, nešto ni lepa izgodna, ali su tako u kontekst stavili da, da svaki tetofil na ovom svetu otkida za njom. Znači, to je sve stvar, to je fenomenalna dobro, gluma. Dobro, mazna je svatko, nemoj zajebao. Da li su je tako da. Napravili? Prvo je ovaj tako da. Napisao, yes. Ovaj je tako režirio, ona sama je glumica do jaja dobra. Dobra glumica. Fenomenalna glumica. I cijel taj njihov, znači, to kao jedno čekam da to on ide kod psihijatrice, da malo gledam psihijatricu, razumiješ što je. Boliš se. Jana Novotna, češka teniserka. Dejan Govedarica. Jana Novotna, ja mislim da Jana Novotna imala... Ono... Preminula je. A ona preminula? 2017. nisam znao. A ona imala huge success, huge knockers, što bi se reklo.
Ili je Novotna bila nešto mega sisata teniserka? Prijete moj, ja to uopšte ne mislim. Ne? Ili nije bilo tako ne, nešto? Ne, mislim da uopšte bilo dobro. On se pobrkao s nekom drugom. Ne, ne, sisata je bila jako. Ja sam je pobrkao s nekom drugom teniserkom. Znaš da ja pratim tenis samo na tom nivou. Phil Oakey iz Human League, ovaj, vačpe rođena današnji dan. Nemam pojma. Onda je, ovaj... rođenje rođenje se bumljer iz Bjorkinog benda Sugar Cubes koji se zove Sigtrigurbaldursson u svaka čast ali carski je što su ga se setili ipak ona Sugar Cubes band od ovaj, Bjork pre nego što je krenula solo sa Islanda naravno ovaj, ja za ove ostale ljude nešto ne. Baš i nisam čuo pravo za razliku od ovaj, Sigtrigura Baldursona. 1829. preminuo Mihajlo II. Amorijac, pa onda 1804. Nikola Kinjo pronalazač. Poznat po tome što izumio šta? Nikola Kinjo. Maltretiranje. Ma nije. Kinjanje. A, znaš ovo je. Ma šta je Kinjo izumio? Prvi automobil. Kako je da zove prvi automobil? Pa prvi automobil. Zar se to može kao pripisati jednom čovjeku? Kako ne može? Pa ne. Kinjo napravio prvi automobil. A šta je to bilo kao? Mislim, pošto automobil znači samohod u prevodu. Pa da, pa išao je sam, znači bez konja, nije bez morao, nisi morao konja povezati. A pa da, brzo se tako izvalo. Znaš da je prvi oglas bio nešto kao horseless carriage upisalo. Mm-hmm. Pa onda Paavo Nurmi, finski sportista, 73. Rock Hudson 85. E, dan kada su dan kada su srca Keva preskočila. Jeste. I Bajo Đaković, novinar i književnik. Ovaj bio drug Ginger, ovaj i to ne ovaj iz Driblje čorbe, nego ovaj drugi iz Wild Hearts. Kako je dobra ova stvar, je kako da. Je čovjek talentovan, to nije normalno. Kako ideje ono za aranžmane, za te fore, ono pa, je tako sve, potpuno genijalno. Sve čovjek. Zajedno, sve bendove koje smo ikad slušali, mi slušao i on i onda je jednostavno samo on talentovaniji da to proizvede u bolju pesmu nego mi. Ovej i tebi je dobro ova besluh anglosaksonska oružja protiv atmečara Pearl Jam ti ne valja nije ni čudo što voziš Vespu i Lila Peugeot sad kad od jednom Lila Peugeot ne molim vas nemojte da vređete besluha mislim reći da je su Mavs i Peugeot stvarno poslušajte Kim Shatu kako ne volite Mavs poslušajte ono ide u NoFX pesmi Lori Myers gde ona gostuje to je toliko dobro to je meni omiljeni vocal performance znaš u Lori Myers kraljic da who the hell are you to tell me how to live I just what's the problem najbolji vrisak najbolji vrisak obožavam je ubedljivo znači alternativne scene američke je njen glas. Apsolutno. Kim Shattuck živeći za uvek dok je imao gramofon. Ove, na koliko se kod nas radi ekshumacija? Pošto ako se ne varam, ako se ne plati, lis je reciklira grobno mesto, tako nešto. I da, 20 godina. Ovo ste dosta interesantno nešto. Pitali, zato što se upravo to desilo sada na katoličkom groblju, na katoličkom reformatskom groblju u Novom Sadu, fali dobar deo grobova. Znači, onaj deo kad uđeš ovdje, ova kapija prva bliže medicinskoj školi, tu ovdje oni livada deo, povadili su matali sve one grobove sa, od ovaj, kako se zove, mislim, nisi ih povadili, su preorali, nisu to vadili iz zemlje. Da, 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 da. Su povadili su ploče koje su ostale, koje su, by the way, ono, nema više ni živih potomaka, nema ništa. Znači, što jeste malo tužno, pa tužno ali... Tužno, brate, zašto to je spomenik? To je spomenik, to postaje spomenik, ali opet s druge strane kao, brate, mili, dok ne uvedu mlađu obaveznu reinkarnaciju, živjet ćemo svi na groblju za 20 godina. Znači, ako ne budu reciklirali grobovi, ako se groblja samo budu širila, problem s čovekom koji umre što je zauvijek mrtav i zauvijek zauzima taj kvadratni metar, kapiraš? Da, da. I onda ono kao kada... kada ovaj bismo stalno kad ne bi reciklirali groblje mislim moraće u budućnosti će morati biti kad smo kod toga neke zakonske kremacije jako je dobro u Americi sad ima ovaj ima hit naravno ovaj našao sam ti Kosovo trans za Vespu ti treba na za Vespu da. Da jako dobrih ovaj kako se zove videa gde ovaj gde uzmu restauriraju stare spomenike stare grobove kako je dobro ćemo kad čisti stari spomenik sećamo moju babu na prababu od Napoleona ne menjaju nego samo uzmu i restauriraju. Kao, evo, zato za život, ako koliko hoćete vam lišće nikad ne prekopa grob, budite veliki. Znači, kao budite poznati, jer mi se ne vjerujem da će sklanjati. Ne znam ko plaća grobarinu, recimo, za ono, niko, za Vojvodu Stepu, verovatno niko, ali za, ali to spomenik. Ne vjerujem, Đorđe Balašić misli da će njemu menjati mesto, razumiješ? Da, da, pa taj se obizbedio. Da. Tako, pa ne, ali hoću ti kažu našom, nikada ne znam šta poreći, možda padne na pamet. A, pa dobro. Te prebaci vam. Ne, govorim kako da budeš siguran, kako da budeš siguran od javnog preduzeća koje je staro grobljima. A to ne. Budite veliki. Budite veliki, pa vas neće ovaj.
Ovaj izvinjavam se drugari, malo smo se uspavali, nismo sinoć mogli propustiti put u Karlsruhe i live himnu vašeg radija kako nas je spržila Cecilija i Babun show. O svaka čast. Dobro, u redu je, u redu je, u redu. Nek ste uživali. Nek ste i malo, ovaj, malo kasnije ustali i to je sasvim. Neka uživanje, bilo dobra svirka. Ljudi, ovo je najbolje. Svi znate za palindrom, Ana voli Milan, ali da li znate za najbezobrazniji palindrom, koliko je dobar. Slušajte najbezobrazniji palindrom. Palindrom su za vas koji ste zaboravili ove rečenice koje se čitaju isto s oba kraja. Neven, Ana voli Milovana i tako dalje. Ana voli Milovana, može i to isto. Lana voli Milovana. Mišu pita Dara da ti pušim. Znam sve. Mišu pita Dara da ti pušim. To se čita soba, kraj soba ove, kraja isto. Koja je Indijeva epizoda? To je poslednja, mislim, kao eto na vrlo vrtu u poslednju, što je bilo samo subotu, nemam šta da vam šerujem linkove, lako ćete naći. Ove, kaže... Pokaži svima koliko si sreće. Šeruj Instagram, šeruj Instagram. E, glumila ženu u Dobrim momcima, jeste? Jel, igrala ženu. Jeste žena od ovoga realijata, tako? Da, to je ona lažno. Ne, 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 velika glumica. Jeste, igrala ženu. Da. Ovej, kolega Indijec se kune da Gandhi je pisao nekakva ljubavna pisma Hitleru, ja malo googlao, ali ništa nisam našao. Gandhi je bio preteča pokreta ovoga Chandre Bozea, koji je bio ovaj, indijski saradnik nacizma, koji je čak uspeo da regrutuje nekih 20-30 hiljada Indijaca u SS stranu legiju, ono Azar Hind. Kako ne? Tako da je postojao je ovaj, kasnije pravio piše. Kaže, kako to zapravo? Nisu oni bili nikakvi nacisti, niti su verovali u Hitlerove gluposti, nego su oni bili u fazonu naš najveći neprijatelj Engleska. Svako ko digne oružje na Englesku postaje naš saveznik i mi mu pomažemo. Neki su išli toliko daleko u tome da su, kao poput njega, ovaj, zapravo aktivno nabavljali vojnike, verovali ili ne. Da. Imaš u memoarima, bože, kako se zove naš, ovaj, stavim mozak sada. Jedan od partizanskih generala je imao u svojim memoarima priču kako su u bitkama za oslobođenje Sarajeva i puta preko Romanije, ne znam, tamo u borbama, su sretali vojnike Indice. sa turbanima jer, da su partizani zarobili neke, jer ta Azir Hind legija kad se u zadnjim danima rata raspala, onda su ti vojnici, kad je prestala postoji kao jedna jedinstvena formacija, su bili dodeljivani uglavnom na što zapadnije, da. I jako puno njih je bilo na, recimo, u Normandiji. Znači susretali su. Da, i ovi su kao u fazonu, a najluđe od svega što je i među engleskim trupama u Normandiji bilo Indijaca koji su nosili isto turbane. Bilo je sika. I bilo je, ne znam, ovih. I onda su se ladno dešavalo da da Indijac u službi Engleske napadne na tamo, pogotovo na istrcavanju, napadne na Indijaca u službi Nemačke. Znači, udrio Indijac na Indijaca. Udrio Indijac na Indijaca, šta ti rade ovi. Ali nevjerovatno je da, recimo, našu... A Chandre Bose, ne znam da znaš, posle drugog svetskog rata je otvorio Sokaru. Naravno. I dosta uspešno je radio. Da. Ali jeste on je bio bio je kako se zove, iz Gandijevog pokreta. Kad sam prvi put gledao Sopranos pre 20 godina, psihijatrica mi je bila matora baba, sad kad ponovo gledam na HBO, poludeo sam za njom možda i više nego za Biljanom Vranješ. Nikad nije bila matora baba, niti će to biti. Kakvi nikad, bre. Da. Šta imamo ovu, kako se zove? Mikroklimu. Ovo šta? Stepeni u Subotici, isto toliko i u Novom Sradu i u Zrenjaninu, Kikinda i Banski Karlovac na 11, Loznica takođe 11, Mitrovica 12, lagano padaju temperature što se tiče jutra, ali u toku dana se vozdižu i bude svima. Sluče palindrom, usreću se koliko je dobar. Grub travar u guzu, gura Wartburg. Stvarno, sad sam prošao, sad sam dobro. Una krade med Arkanu. Da. Što zapavlja. Una krade, ali grub travar u guzu, gura Wartburg. Dajte, ovo je genijalno. Ovo je potpuno
Remek dela, izvinjavam se. Grub Travar u Guzugura Wartburg. Veliko gradište, 12, Crni vrh, 9. Izvolite, kolega. Izvinite, ja sam još za ovaj fasciniran grubim Travarom. Evo, moment, izvinjavam se. Pridružujem se za tačno ove 3 sekunde. Dokle si stigao do... Od tvoje, da, da, tvoje. Negotin, 9, Negotin 18, Zlatibor 9, Sjenica 4 stepena. Pazi, oni su se bili 0. Mi ćemo lepu nedelju celu. Ne, ne, i dalje preko dana 25. 23, 4, 5. To je to. Požega 8, Kraljevo 12, Koponik 5, Kuršumlija 10, Kruševac 11. I to nešto, ne vidim kišu još. Ma, uživejš. Još 7 dana ima kiša. Da? Uživejš. Nadam se, drugi deo oktobra neće biti one... Neće. Kiša. Do novembra. Moramo, pa gde je bilo... Smo se grejali u junu. Niš 12. Tako je, moramo se ne grejemo u novembru. Leskovac 10, Zaječa 13, Dimitrovgrad 10, Vranje 10, vratio sam Jorgan jedino. Pa je. Vratio sam Jorgan, ali spao s otvorim prozorom. Mm-hmm. Today I'm really very angry because people say I speak no good English. I speak good English. I speak good English. You do not speak. You do not can speak English. Alarm od 7 do 10. Od 7 do 10. 8 je časova. Radio Daško I Mlađa. Prvi program. Opa, bilo davno bilo 8 časova, ali nema veze, nema veze. Homoskop seto cijeli oktobar. Ovaj dozvolite da palindrom, ja sam potpuno oduševljen. Zaboravio si, neki smo već imali u našoj emisiji. Nema veze, ima dobrih jako. On rimeli niže lako, dok odoka leži nemirno. Idu li na čačani ludi. Ana voli malinara, pa ranila milovana. Igor dan ima čami na drogi. To je dobro. Okreći ti čerko. I tada, I ne, i tada ne smem se nadati. S kesom smo seksi. S kesom smo seksi. Da, to je jako. Na morači čitati čiča roman. Kaže ti sin da sad nisi težak. Ja, kako, dobro, a kako ovo počinje? Kako ovo se misli? Kako ovo da kreneš? Aforističari, da slušaj ovo. Palindromđije su vrlo često I aforističari. U maju ti ta pokušala sa nama na salašu kopati tu jamu. Navedu ljude van. Čekaj, pa ja ti zrao. I Toma se najo Miki moj, a ne samo ti. On u pesmi vidi mir, a ja Rimi divim se puno. A zna pišati ta šimpanza. Znamo, ovaj, imali smo, bilo čak epizoda... Ja ću poludeti. Držav posla, posvećena ovaj, on, grudi mi je sakupljio I slao. On sačmarom, da, a ja moram časno. Mm. Ja bi to leo dobro. On sačmarom. Morat ću ići bos sa obućarom. Pa ko, kako... A vi pušači bi čašu piva. Ko dosta kako je dosta pregorio mi je pregorio mi lice za palindrom ali genijalno je mislim priznaj da genijalno kažem ti prvi jedini koji se ne zapamtio kako klinac je bio Neven I onda sam shvatio da se Neven čite Nakrao Arkan Nakrao Arkan da Neven Radar Neven Radar to je bilo prvo a koji je ovaj šta smo sa Arkanom ono unak rade med Arkan unak rade med mada Nakrao Arkan je isto dobro Nakrao Arkan ovaj ostanite uz nas u drugom sadu ćemo se pozabaviti bože koliko bilo brzi ja ne mogu večeras uzmem sad blici vidim kao Vučić večera sa novim detaljima. Ne, moj više, jebote, šta god kažeš, poklopite, prestani, ono... Ne, oni njega prestani, ne, pukimo se da ga puštaju, da se blamira I onda moramo, samo moramo da, moramo da se pozabavimo ovim, znači, uopšte, meni je fenomen Radojičić, to je genijal, to se pokazuje, čoveče. Na Radojičiću se vidi koja smo mi Kolumbije, kako tu niko ne može ništa, čoveče. Oni ne mogu naša država ništa, je, naša država Srbija nije ništa drugo do narkopraćije. Znači, mi smo činovski narkokartel. Sve u našoj zemlji je podređeno narkobiznisu. Mi smo jebena stanica na putu od droge, od proizvođača do krajnjih kupaca, to je ništa. Svi ti carevi, dušani, nacionalizam, slavni preci, sve je to u službi toga da ovde nesmetano se prodaje droga. Znači, to je toliko jadno. Ko to ne vidi je glup ko kurac. Evo na, tu su grafikoni, tu su krivulje, tu su svi računi. Tu je džepni kalkulator, tu je šiver. Ako laže koza, ne laže roga. Radio Daško I Mlađa. Prvi program.
Ja ne znam kojim sam mislenim procesom došao do toga, do brzog hodanja, pa smo se na mlađe ja posvetili istraživanju šta je brzo hodanje. Sport koji vidim ceo život na ovim atletskim jel, mitinzima i olimpijadi, to je olimpijski sport, mislim. Ima gdje jeste? Pa ne znam. Deo atletskih ovih standardnih disciplina. Jeste, hodaju, da. Ja nikad smešno hodaju po stazi. Mislim, brzo hodanje, ili kako sam ga uvijek zvao, idenje kući posle odvaljivanja u bulju. Da. Ove, pošto tako svi izgledaju kao da ili je nešto džinovsko dupe. Ili treba jako da se iskenja. Nešto je farko. Neko razdvajanje, ono, mislim, gluteo sa džinovsko. Tektonski poremeći. Nikad zapravo nisam skontao, znaš kao ja vidim ja da oni... A ima pravilo, tačno, ne možeš. Ima pravilo, ne možeš, konačno, nema poskakivanja. Sad sam lepo konačno uzeo da pročitam. Brzo hodanje ima samo dva pravila. Jedno stopalo trkača, ako zanima, mene je zanimalo, pa verovatno će vas. Ove, jedno stopalo trkača mora uvek biti u dodiru sa podlogom i po tome se razlikuje trčanje. Kod trčanja imamo takozvanu fazu leta kada su obe noge istovremeno u vazduhu u pojedinim momentima. Da. To konj isto ima. Znaš da konj kad trči ide, u jednom trenutku su mu sve na... Sve četiri u vazduhu. Da. I kod trčača, pogotovo što trče ovi short distance, ovi sprinteri. Sprinteri čovječi, kad ih slika, ono high speed kamera, oni lete pola zapravo. Ono. Kako to dobro. Ove, pod dva. Noga koja ide napred mora biti ispružena u kolenu. Sve do trenutka povratka noge u okomit položaj. Povratka noge u okomit položaj. Evo, uglavnom, to su 10 km. Jebote, 10 km su za juniore, 20 km za muškarci i žene i 50 km olimpijske discipline. Mm-hmm. E, brzo hodanje. Ali stvarno se svijek pitao, to meni nekako deluje užasno nezdravo. Ne, to je jako dobro. To je misliš da je dobro zapravo, da je to je najbolje za srce. Najbolje, za srce, a za kukove, za sve je najbolje. Za meni delo to nije dobro za kosti, pa to nekom je neprirodno, da paziš. Znaš kao paziš da stalno Brzo jebanje je dobro za kosti, a za hodanje je dobro za kosti i za cijelo telo. Stavim za vraćanje kuće posle gej orgije, se još naziva i ova disciplina. Meni više kao priteralo ga, tako kad ti hoda, kao da ga priteralo negde bi da se iskenja. Meni je isto, ali super je kako čovjek isto izgleda i kad je isto džinovsko veliko tvrdo govno i kad mu se kenja. Jednako brzo hoda. Pa dobro, ali ovde meni velika frka. Meni se mi kao da ga priteralo i sad kao, a želi da sačuva dozu dostojanstva. Tako izgleda to brzo hoda. Molim vas, oprezno ulazite na nepoznato ali herojsku teritoriju novih srpskih košara, barem tako čujem iz svog koloritnog okruženja. Šta mogu kad im ovi svaki put kad zakuvaju košarstvo novo, ovim spucaju snimak novi. Materi, ovo će biti jako dobro. Znači, šta, znači, ono, kako očekuju da izgrade nešto novo? Mislim, ja znam da oni mogu da izgrade. Mislim, oni su ubedili ljude na Happy-u da ono, Rusi napreduju, a pustili su im intro iz igrice. Tako da mogu da ubede ove ljude, upravo, mogu da ubede ja znam, sve. U ovoj zemlji žive... To ne možemo. U ovoj zemlji žive, na tome se radilo. Znači, ovo sad kad kažem, ne mislim da su Srbi genetski inferiorni slupniku. Na ovoj zemlji se 30 godina aktivno radilo da ljudi izgube kognitivne sposobnosti, da izgube mehanizam rasuđivanja. I da se ne vrvi više ništa. Tako je. Znači, da se izgube dve stvari. Mehanizam rasuđivanja i mehanizam razvajanja bitnog od nebitnog. Ja bih još tu možda dodao, samim tim kao rezultat, ova dva je nemogućnost držanja ispravnih informacija u glavi. Odnosno, apsolutna proizvoljnost zaključivanja nezavisno od logike. To je potpuno neverovatno. Znači kada ti pričaju takve gluposti, kada ti ono znaš kada na primjer kažu kada se raspravljaju ne znam religiozni ljudi sa ljudima od nauke oko evolucije. Pa kada ovaj njega pita kao ovaj šta bi vas kao ovaj gledaš neku debatu gde su bili oni Ken Ham idioti i Bill Nye. Znači, ono što držaju Creation Museum, kreativni Bill Nye Science Guy. Sve ovi kaže, njako, šta bi, what would it take for you to be convinced in the gods, kao creation? Kaže, ovaj, nađite mi samo jedan dokaz, primer, ne, samo jedan primer, ovaj, kako se zove, fosila naopako. Znači, evo, nađite mi ostatke zeca u ne znam, ono, nađite mi ostatke zeca u lupom neolitu, ili u neolitu, nego nekom tamo, prethodnom nekom onom zemljenom stadijumu ono Juri. Da. Nađi mi ostatke zeca. Ja mogu da nađem ostatke zeca u Juri Stublicu. Pa ako je baš dotle došao u svoje narkomanskom ludilu. Da, ovaj. Možda i jeo samo. A, to misliš da tako? Da. Ove, kako se zove? Uglavnom, ove, znaš, kako mi pokažete fosil zeca iz ne znam, ono, iz krede. Od 400 milijardi godina. Onda ću, evo, gotovo, kao, znači, vi ste u pravu, ja nisam, ali se to nikad neće desiti. Nikad, možete samo sad, znajući ovo, da probate da podmetnete, kad sam vam rekao. A rekao sam vam, znaš, i onda vam je objašnjava kao mogućnost
to se zove, ja ne znam kako se to zove na srpskom, kao falsifiability, mogućnost da nešto ne bude tačno, zapravo više jedno preduslova za tačnost tvrdnje. Kao kako to, daj mi odmah da, da tvrdnja koja može da ima svoju suprotnost, koja može da bude može da ima svoj falsifikovani oblik je tačna. Kad nešto, nešto, zbog to je problem sa svim religioznim tvrdnjama. Da. Što nisu falsifiable, nego su tako dogmatski zadate da ne mogu da bude ni jedan drugi način. I ove, e sad to je isto, to sam sve rekao zato što, pogledajte na primjer, ja juče čitam neki tweet koji je ono dobio 1000 lajkova, gde lik priča iz, vadi iz dupeta ono car Dušan bio visok preko 2 metra ljudi koji su bili u njegovoj pratnji su svi morali biti 2 metra I više a kako ne znam nije bilo puno, u Srbiji Srbe bilo kao visoko, ali nije bilo dosta za tu njegovu vojsku pa se onda on angažovao teftonce svi su morali biti, uslovi su bili da bude 200 cm I da bude težak 80 kg kakvi santimetri, kakve kile jebote, lebac, da. Ono kao šta pričate ono, da. Znači ono A zato što to može jer narod ništa ne zna ni o čemu I oni kao wow šta smo mi nekad bili ne, šta lik se sprema da te izđepari eto šta smo bili ono lik se sprema da ti uzme iz frižidera sve da ti mazne sve majmune jedan I ide da jebe kurve na koksu na jahti dok ti ono drkaš na cara Dušana 2 metra I koji ima kurac 3 metra. Da. Znači, ste vi znači, normalni. 5 metara Srbina. 5 metara kad ga sahrane u crkvi, gde je leži on to crkvi, što je gde su navodno ostaci cardu. To je jedan grob je za njega, jedan za kurac. Ono. Da, da. Znači, ne te priče, ali znaš, to kad više, prvo krene sa onim kao, mi Srbi smo malo bolje, imamo veću dušu od Hrvata. S time krene da to onako netač, to je abstraktno. Znači, to je abstraktno. Mi Srbi, mislim, dobri su, okej, okay. Mi Srbi imamo malo, mi smo malo, da. Znaš, bolje. Zato što ne zaboravim prvu rečenicu. Osnovu. Pošteniji smo malo od Albanaca. Malo pošteni, ne, mi Srbi imamo da, više duše. Albanci nisu, mi Hrvati, okay možemo, ne, Hrvati Srbi možemo, da se poradimo zato što su oni mi, oni su pokvareni. Koji su postali oni su pokvareni, mizli, koji nemaju dušu. Albanci su niži oblici života. Dobro bi bilo da imamo polja pamuka pa da nam Albanci rade. Za to bi bili odlični. Su nam, da. Ne, šteta što nemamo polja pamuka da Albanci, ako bi mogli malo biti malo tamnije boje kože da ih bolje prepoznamo, pošto ne znamo baš, nismo baš uvek sigurni da li imamo posla sa Albancem ili sa Srbinom s Kosova. Kad bi samo malo mogli na oko da budu drugčiji, bilo bi strava. Ali u principu to je zato što mi imamo bolju dušu od Hrvata I mali I vredniji smo malo od ovih, znaš, I to je tako je krenulo. To su te tako neke glupave rasističko fašističke tvrdnje koje zapravo su iz domena apstraktno. A to je krenulo. Kreće, se jebo, mi smo jači, mi smo da, veći, veći mi trčimo, mi možemo proći kroz vreme unazad. Tako je. Srbi ne direktno u kontaktu s Bogom. Naši stari migovi su bolji od novih, svih aviona. Kreće u sve da, naše neverovatno to što mi smo pre 500 godina imali struju. Da. Mi smo, znači, Srbi su ispaljivali lasere iz očiju u ono neolitu. To je ono kao, jeste li vi novi? Arijevci. A sve Arijevci. To mora, to sve se luđe. To povezuje sa... I onda, marginalne ludačke teme o atlantskim o atlantiđanskim Srbima I ne znam čemu to su sada već ono skoro u škole ušlo jebote stepen zaglupljivanja ovog naroda kroz razne Mariće ove kako se zove ovoga bože kako se zove kreten ovaj Nestorović Bato Nestorović da. Cijela tek to je davno se išlo s marginati vi ljudi ne razumete da je stasala jedna Tvoje cijela generacija stri, klinaca čovječ. Koja ne zna ništa ljudi Znaš kako zajebano, znači kada vidiš dete, kada vidiš klincu 14 godina koji je glup ko šest kuraca, znači to je ljudi neverovatno boli, to je fizičku bol osjećaš dok komuniciraš s tom mladom osobom. Kažeš jebote pa čekaj 14 godina bi trebalo da znaš bar ovo I ovo. On ništa ne zna, ništa, zato što je sve naučio sa TikToka. Ne zna, brate, nikomu nije rekao da to ne može. Kombinacija TikToka I duhovnika. On veruje da ljudi mogu da lete u jednom trenutku samo ako su dovoljno nacionalno nabrijani. Znači, on veruje da Srbin može da bude neprobojan za metak, ako se dobro prekrsti. Ne, znači... On veruje, za njega ne važi nikakvi zakoni, to ne zna zakone fizike, ne zna zakone ničega. Ne važe samo, nego je to, mi smo neka vrsta boraca. Ti ne možeš. Mi smo neka vrsta... Gore je nego što možeš zamisliti. Imamo taj kao... Mi smo ratnici svetlosti. Ratnici svetlosti koji se bore protiv svega pa I protiv tri Njutnova zakona. Zbog toga što smo tako super, za nas ne važe zakon fizike. A stalno je taj beogradski sindikat kao...
neka vrsta... Mi smo partizanski četnici. Pa da. Razumeš što je? Mi smo pokret otpora Sveti u Kurcu. Da. Mi smo pokret otpora tome. Mi smo duša u materijalnom svetu. Mi smo duša u svetu ogrezlom. Koji bi stvari sve vreme da jebemo jako skupo, imamo kuću Karadojičić. Tako je, tako je. Ali nama to ništa ne treba. Ovaj svet... Treba samo jedan hapa. Prolazne. U stvari... Sveti ogrezu prolazne vrednosti. Koje su to prolazne? Ajde da vidimo koje su to prolazne. U stvari hapina, ono, kuća u kojoj si privatna, radna, privatna akcija. Radna akcija, to je prava. Šta si ti danas uradio za temperaturu u Radojičićevom bazenu? Tako je. Srbine. Šta ste vi Srbine? Šta si ti danas uradio da Radojičić bude 32 stepena vode u januaru u bazenu? Tako je. Nego ću ti kažem, taj momenat, znaš kao, svet je ogrezao, kad ni krenu da im priču te gluposti, kao mi smo pokreta otpora materijalnom svetu. O, koji drugi postoji pička o materine, ono? Naravno. Znači, onda, ono, i onda, ne, oni prodaju duhovni svet. I onda ti pitaš, a sto to si upravo, ti nemaš pojma koliko je Beogradski sindikat duboko ušao u ljudi. Beogradsko sindikat sindikatstvo je prosveta. Beogradsko sindikatstvo nam je zdravstvo. To je zvezda. Sve nam je Beogradsko sindikatstvo. To je zvezda. To je zvezda. Jebena zvezda. Ta mogu, kuga mentalna. Ona. Ta mentalna kuga zajedno kad se to sve zbrlja. Zvezda, to je otrov. To ti je, proliv u lobanje. To ti je neko otvorio glavu, israo prolivčinu i zatvorio. Da. To ko je to zlo a, znaš, a to jedino može da se izleči tako što bi ljudi otišli i videli kako izgleda drugačije. Je, ali služi ti čovječe. Ali neće nikada otići. Znaš, to je, znači, ono, bukvalno imaš beogradsko sindikatstvo u prirodnim naukama. To je smrt prirodnih nauka. Znaš, kad im objašnjaju te taj nakaradni, sve ti ogrezu u prolazne vrednosti. A, život je prolazna vrednost, jebem ti mater, ono. Znači, život je prolazna vrednost. Prolazno je sve, pod jednom. Ali da vidimo koje su to prolazne vrednosti protiv kojih se vi borite. Jebanje, provod, pa to sve je vaš životni stil, šta da, lažete? Da, da. U ime borbe protiv kurava i koksa vi ne vadite ono to, ono, znači ako i ne vadite, onda maštate o tome ceo dan, svaki dan. Pa svaki od vas je jebeni lažovi licemer. Svaki od vas je jebeni lažovi licemer. Vi čak ni ne živite to što pričate. Vi vam su puno sko... Jebi ga, moj brate, ono kao naš... Sveti Sava ali kurve i koks. Ali Sveti Sava protiv kurve i koksu, ali ja volim Sveti Sava, ali piti vikendom kurve i koks. Ne, brate, ti ne razumeš. On kurve i koks, a onda leči to, jer, brate, to je njegova priroda, ali onda on, brate, onda se on seti Svetog Save. Na zapadu, i onda, brate, slušaj, brate, na zapadu, šest grčanica. Na zapadu žive kurvetine koje su će ostati nerotkinje zato što se neće udati jer feminizam feminizam je, brate, žele da ih srbijevu, ali, brate, da ih oplode. I mi se protiv toga, iz Rusije dolazi svetlost, gde su žene čedne, normalne, ulaze nevine u brak, i, ovaj, to, i onda mu ono pogleda, ono, telefon prepun, ono, linkova, kao, gle, ova gura, ono, butam bocu u dupe, ono, pogleda kako je dobra. Ne, vidi, to je jedno ogromno licemerje. Mi ali to funkcioniše. Meni ide na kurac, što to tako funkcioniše i može. Ne ide na kurac. Znači, može se održava, može se održava do zaubeka. Čovjek koji dođe u Q10 Audi X8, da. Dođe i priča ovom čoveku kako ono o kreposti. O kreposti, da o to. E, to mene ubija. Mene ubija činjenica da taj čovjek to vidi, jebote. Vidi, da, vidi. Vidiš ispred to sebe se dešava. Mlađe, stigli su toga, kako vi sad ono, kako to ti je car došao 2 metra. To ti je car došao. Znaš da je car došao 2 metra i ima je metar u 12. veku je imao metar, jebote, ono, u 12. Ja mogu da razumem da ono, u 14. Ja mogu da pobrko sam ga sa ovim Stefanom Nemanjom. Ja mogu da zamislim da znaš kao ja mogu zamislim da. Da neko ko ništa nije video pa ga levate, razumeš, da neko ko živi u pripizdi, ali ovaj sve ima, mislim, on sve vreme ima dvomisao. On je sve vreme borac svetlosti i borac za očuvanje pravoslavlja. A samo bi jadan da jebe, on razumeš. A vole bi da jebe skupo, a njegovo skupo je elita na Pinku. Pa da. Razumeš, da, to da, je, da, da, to je, to je, znaš, kao taj ceo svet je. I onda sve je nakaradno. Kako? Pa taj narod ne da će da puši Radojičića, guraće ga u nozdrve, ona. Pa da. Te Radojičić bi taj bandit, ono jebeni pogledaj. Pa taj bandit je njima novi car Dušan. On je njima car Dušan. On je njima car Dušan, da. Da, to je to. Što možda, što je možda i tačno, mi to naš kao, naš, možda iz perspektive nekog običnog čoveka je car Dušan bio Radojičić u ono vreme, razumeš, a mi ga pamtimo kao Bog zna šta. Mislim, to ne znam, ali kao nisam živio u duhu tog vremena, ali obrnuto znam da pokušavaju da nametnu. Znaš, i onda ti kao, ti gledaš nekako... Ali čekaj, ti u tu kuću, kar je Pablo Escobar. Lik je Escobar, to je to. Tačka. Znači, lik je Escobar, tipa ja imam grejan bazen napolju uz
pušite mi svi ono kao. Ko šta kao? Vi ima tu šta pušite mi. To je jednostavno taj čovjek je gospodar života i smrti. Sad ću, na tom prostoru. Sad ću da te zato što, mi se malo digo kurac, sad ću te sad zove mi dva debila sa stadiona da ih vodim da poginu. Da. Aj malo, ali, aj malo. Ali ne razmišlja on tako za. On razmišlja tako. Ne, on drugačije radi. Sad ću ja ću on kupiti i platiti sve pa naravno. On je jebeno pokvaren, njega to loži. To je ono njega, ono kao što ti ja kao što ti prevališ 300. On je hapšeni kriminalac, prevališ 300 kilometara da gledaš Elvisa Kostela, to that's your kicks, razumiješ? To radi, da. Njega isključivo zanima moć i ponižavanje drugih ljudi. Sve to stekao, to bahaćenje. To, on to ne bi, njemu to ne bi ništa vredilo da nema ko da gleda. Skoro pogledaš ga jebeni bandit od glave do pete. Znaš, i oni sad nama pokušavaju njega da predstavlja. Kao, ti i ja smo izdajnici, on je patriota. On patriota pa da, ti i ja smo izdajnici, on je patriota. Pa jebite se, bre, svi. Billy Idol i Cage, stvarčina, prepoznatljiv, Steve Stevens, genijalni. Dobra kombinacija, uvijek dobra kombinacija. Čitaj poruke. Car Dušan bio vizionar, metrički sistem 4 veka pre metričkog sistema. Njihov hram je kladionica. Da, kažem, maturci se lože na to, razmenjuju snimke s TikToka da se šeruju Nestorović i misle da je istina, jer su naučili da sve što je na ekranu istina. A Viber je ekran, je vi. Kaže, obrazovanje pod njihovom čvrstom kontrolom, pod kontrolom SPS-a skoro 20 godina i pod kontrolom Srpske pravoslavne crkve obrazovanje ljudi. Na, znači, ono ministarstvo prosvete Sveti Sinod. Veronauka je samo jedan od aspekata koji način oni kontrolišu prosvetu. Jednostavno oni su shvatili da ono kao prosveta je stvaranje buduće generacije njihovih ono, njihovih tamjan zombija. I to su napravili. Čovječe, dete, ono, dete u 7. i 8. razredu škole kaže, ovaj, kad došao neki novi nastavnik, ono pederči, naš koji krete, ne da nam da se krstimo, ne da nam da se krstimo kad čujemo zvona, pošto se u školi se čuje crkveno zvono, jer je blizu crkva, razumeš? I kao što kretenči, ne da nam da ustavimo se prekrstimo kad zvone zvona, ono pička, razumeš? Strašno. I onda kad mu razbiju, recimo, šofer šajbnil izbuše gume, to će, kome će taj da se žali? Što on spričava Svetosavlje kod djece? Pa da. Škola je da se ustaneš i krstiš, ne da učiš nešto. Zato škola služi. To je kako si dobro nabrždarili, kao deca kukuruza. Kao jebena deca kukuruza. Pravi, to je ekipa. Children of the corn, razumiješ, bukvalno deca tamjana. Nabrždarili su generaciju malih ono, ratnika za Hrista. Sjećam se pričavajući zadnjeg, ono, zadnjeg velikog sranja u Novom Sadu, kad je bio taj desički, kad oni jedan mali trenerkaš majmun sretne popa, jebote, ko ja da sam sreo Joe Stramera, ali gore, znači zašto je Joe Stramer ne bi ljubio ruke. Ovaj mu ono, dozvolite, vaše, mali trenerkaš, on pre toga išao da ono da nešto polomi, i on je sretne popa jebote kao da je video ne znam šta ono uzbudi se tamo krene da ti ide oko njega kao mačka ono kreteni jebeni on ja, malo da baci kamen u crni ovan ne živimo zlatni moment ponižavanja srpskog nacionalizma i ubrzanog nestajanja najvećih političkih imbecila u istoriji čovečanstva nije sve tako crno stvari percepcije ja se nadam da si u pravu ali nešto kao ljudi moji iz čega se ovaj čovjek izvuku iz kakvih džakova ono hudinijevskih pod vodom u lancima je izašao ti vas shvataš da čovjek koga on nije dao čovjek koga on nije Mađe, dao. Mađe, dalje ne da. Ne dam, pa naravno da ne da, jebote, kad je zaključio. To ono... Sedim nešto, gledam, već, jebote, gledam ono... njega, gledam na gomili, prežvakane neki, dobio sam link neki za neki kao digest. To kriminalna korporacija. Naravno da kriminalna korporacija Srpska napredna stranka je najgore, najgore kriminalna banda u istoriji ove zemlje. Nikad nije bilo gore bande od Srpske napredne stranke. Što oni radi, čovječe, oni su prikrojali, sve što oni hoće, kao sad raspisuje izbore. Ove, kad se njemu digne, si video zapravo, promenili su navrat na zakon na izborima u pokrajini, da slučajno izgore uzgube pokrajinu. Pošto znaju što se dešava, znaju da im se klimaju gradovi i pokrajina i sad donesu zakon čovječu u pokrajini, kao nema više, ali kao zašto bi to bilo tako? Na pokrajinskim izborima nema koalicija. Šta to znači? Ne možeš kao da se udružuješ s drugim strankama. Zašto ne bi mogo? Zašto ne bi mogo? To mora biti ja sam uglavnom protiv koalicija. Ali to mora biti da može. Kao što sam protiv ono kao znači ne možeš braniti ljudima znači stvari koje ja ne volim. Da. Znači naprotiv, hoću da ljudi mogu da duvaju gandžu kad hoće, gde hoće, koliko hoće. U životu je neću pipnuti i smrdim i odvratan je. Ali znaš kao ono, ti ljudi znaju da ukoliko izgube bilo ka promil vlasti da će se sve to ukruniti. To sve kreće se urušava. Naprave to pravilo. Slušaj, onda najbolje. Vrlo dobro znaju šta su radili. Najbolje pravilo isto. Kao da pokažu kako, a sve kad ga zamaskiraju kao u više demokratije, kao malo u više common sense. Kao svi kandidati, slušaj, svi kandidati za
poslanike u pokrajinskom parlamentu moraju biti iz Vojvodine, ali ne i nosioci liste. Da, da bi on mogao da bi on mogao već da nosi sve liste. Da, a za, znaš ko, zašto A, a ne B? Kako što, zašto to? Da. A može, a zašto recimo ne bi moglo da nosilac liste, zašto mora što bude državljanin Srbije? Da. Hoću ono, hoću ono, hoću Aleksandra Okazio Cortez listu, da, da, za, za, za bolji liman. Da. Pisa, znaš kako već, kao ne mora da bude, ko ne mora da bude iz odakle se kandidat, ne mora da bude iz zemlje. Ne mora, pa da. Iz planete zemlje ne mora da bude, hoću Alfa. Naravno. Hoću Alfa. Besmisleno, potpuno, znači, ali, ali smisleno da bi se održali na vlasti, po svaku cenu, naravno. Znaš, i onda ono kao, ovaj Dačić je u priču za sneg. Kako oni ispod glup. Kako oni ispod glup. Nego onda kaže. Ne, ne, ispod glup, on to tačno on to radi. Ne, ispod je glup, razumeš, pa, mislim, oni meni mene fascinira to što nije koji više ne zna šta da slaže, mađu, bre, razumeš. Kad gledaš tako Vučića u to obraćanje, on svaki dan ispadne i glup i to mu prođe, to mene ubija dodatno. Aj bar da ispod glup pa da to ima neke posledice. Oni ispadnu glupi i izađu jači iz te glupi. Vidi ovako. Znači, oni na svako od nas da uhvaćen, aj, ovaj svako od nas da uhvaćen kako piše ono u Dačić jebe auto u auspuh i dolaze i vide ga u halterima, je. Gaći, oni dolaze kod njega i kažu ono što jebeš auto, a one ne kažu to, nego dođu i pogledaju go i ćute, ne znaju šta da kažu, a on kaže sledeću, a izduvna grana je otišla, ova, ja sam proveravao, stavio sam rusku u sondu, znači univerzalni modifikator ćemo staviti. A vidite kako su mi debeli prste, može se kurcem da pogledam. A planiram, buburik sam jeo i masno, masne su mi ruke i nisam teo da guram prst da ne bi ovaj uprljao ruke i da ne bi uprljao ovaj auspuh. Tako da sam onda prvo gurno kurac. Znaš, ovo što mi sad, ovo što sad zadnjih dana se ono kao stvarno srpski nacionalizam doživljava šamare sa svih strana. Prikazan ali kao ono što ne oslabljuje. Ali ga ne oslabljuje. To je u stvari, tome boli. Srpski nacionalizam bukvalno jede govna zadnjih 5 dana. Ono svi su prikazani kao srpski nacionalizam izgubio rat i opet mu nije ništa, i opet nije nestao. Jebote, razumeš. Srpski nacionalizam nije isporučio glavno. Srpski nacionalizam nije isporučio glavno što mu je bio. Znaš, kao fazon, kao kupio sam mačku da mi lovi miševe. Ni jednog nije ubio. Ti znaš zašto? A onda posle toga što ni jednog nije ubio, počelo je da dovlači žive u kuću, nove miševe. A ne samo to, nego je. Znaš, i onda ono I ništa. Mačka i dalje voli mačku, jebi ga. To je moj odnos prema mački, otprilike, znaš. Bukvalno, to je odnos Srba prema nacionalizmu. To je zato što su naše porazi, naše pobede. Kako ne? Samo proglasimo, samo okrenemo. Okrenemo okrene sve. Tako je. Živimo u total. Mi živimo. Ja kad prodajem ženske majice, ja prodajem kad prodajem ženske majice kada nestane L, a žene će kupe XL iz nekog razloga, ja samo počupam XL etikete i kažem evo ima još L. Kao to je to. Samo proglasim nešto za nešto drugo. Da, ali to i dalje majica, ovo nije to. Znam, da, bar je majica. Da, ovo je sve obrnuto. Možete malo veće. Ali, sve obrnuto. Ali da, ovo je potpuno kao dobar dan, kao daći ti mi jednu kravatu. Nemam kravatu, imam spajalice. Pa pogini, šta fa? Šta te koji? Simo Ković, ono zlo, ono zlo. Ona glibava pizda koja ne zna da otvori teglu. Ono, što on nije poginuo 90? Što nisi poginuo 90? Što nisi sve prilike da se ugradiš u nebesku Srbiju, gade nacistički. Govno pogleda. Gade nacistički. Što ti nisi išao pogineš? Idi bre, pogini. Ivo si, brate, mogu si pogini. Pa pogini, pa ako nisi 91. mogu si 95. mogu si 98. Brate, svaki... Što nisi 99. Ovdje imaš prilike pogineš svaki dan. Ano, svaki pička dan. Ti materina. Gade nacistički. Ono. Proklet SS-ovac, ono jebeni gade. Zlo. Ali ovaj, znaš, oni sad se vaćaju zadnjih 5 dana gledam bukvalno ih ono za bukake na te bandite. Ovog prikažu kao svi šta je Srbi Sever Kosta? Kakvi Dušanovi ratnici? Šta je Knez Lazar? Jebeni narko kartel ono banditski. I oni ovaj, sve kako Zvonko mudro ćuti jer je on stari brat ovom banditu. To što ste videli Dima Radojeći, Zvonko ima 5 puta više. Zvonko je ćaća, on ta kapo di tuti kapi. Čovek koji ono kroji celu ono i kriminalnu i nekriminalnu privredu ove zemlje. Boga mi, to je već stari novosađeni. Da, stari novosađeni. Zvonko je stari novosađeni. Da, već tamburaši, aj kurac. Znaš, kupi firme. U ovoj zemlji ti je Mišković simbol kao Mr. Burns. Firme Zvonka Veselinovića prave, znaš koliko veći profit Miškovićih firma u ovoj zemlji? Znaš kao, što možemo da pričamo, što ćemo Mišković? Ovo ne može nikada padne, zato što bi to značilo da mora padne Srbija. Milošević je, stvari, ajde ovako, Mišković za meni je ratni profiter, nego profiter Milošević je građivan čovjek koji je po povlašćenim uslovima mogao da trguje. Kad moram da biram između Miškovića i Zvonka Veselinovića, biram Miškovića svaki dan 5 puta s obe ruke, glasam za njega, razumeš, iako ga mrzim. Ali ovo je nešto drugo, ovo je jebeni warlord, ovo dva su ono kao jebeni, ono kao ljudi koji su svojim rukama su činili grozna krivična dela, koji su sada stubovi naše privrede, da.
i koje su u zadnjih nekoliko dana prikazani kao to što jesu. Stalno nam ih prikazuju kao vitezove. Kao, kao jebeni razbojnici. Razbojnici. Oni najgori. Oni što ukrade sve što nije završeno. Oni što ubije babu da ju uzme penziju. To su oni. A s druge strane Vučić koji ne može da kaže, kaže ne može da prevali preko. Ja se o njih boji. Šta misliš? Pa se o njih boji. Pa ja isto mislim da ih se boji. Pa ja isto da on sad ima situaciju koju je bi trebalo, on sad verovatno moli tipa ono kao Ameriku, daj ojačajte mi još da mogu i njima da okrenem leđa, da mogu ako hoćete zemlju. Ovo je bio možda bio pokušaj da se oslobodi jedan, pa nije uspeo. Da. Razumeš? Mi uopšte ne znamo. Nije uspeo. Ne može zato što ta njegova usranost. Kaže loše o njemu usrao, ništa. Pa ne može usrao da kaže čači taj usrao se. Taj mu taj poluga vlasti njegove jebote na, na severu. Mislim, o tome se radi. Znaš, ono kao, apsolutno je, gledaš ga kako priča, i sad ja tako gledam, gledam, sad to gledam, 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 šta se dešava, celu, celu sagu o tome. Išao je, kao, Radojičić je dobrovoljno otišao u policiju do svojstva građanina da izjavu. Pa prijatelju, kako ti kažem, ovo je toliko neverovatno, čovek koji je organizovao teroristički masakr sa ko zna koliko poginulih, još ni ne znamo, to, to se krije. Znači, ne znamo koliko je ljudi ubijeno od albanskog policajca do, kako se zove, do ovih što su išli s njime, što je masakr bio. Znači, taj je video manje zatvora, murije i suda od mene koji sam zajebavao Đuku na Twitteru. A da ne pričamo o tome, pa koji je to apsurd, ja sam zajebavao jednog ono imbecila na Twitteru i, i, i video sam i tužilaštvo i i ćeliju i kako se zove i muriju i drkali su me danima ono kao je bilo ovaj ovaj je bio da da kao kao kad ja odem da kažem ono policajcu je imate tamo se prosu lulje na putu bilo bi dobro da zovete kolege da se zatvori put privremeno da se ori to je taj to je taj izjava ono naš svojstvo građanja zabrinutog za nešto i onda ono kao a drugo kad isto isto pazi ovo o tom čoveku koji je čekaj zove što sam rekao najluđe zaboravio sam najbolje on je to priznao Milan Radović je rekao, jeste, ja sam to organizovao. Znači da on to rekao tako, preko advokata. Znači, sad da je bio ranije, da njega nema u javnosti, navodno je bio na sahrani jednog od ovih u Kraljevu, se pojavio. Ove, nje, on je preko advokata poručio, jeste, ja sam to sve uradio. I ništa nije bilo. Ništa nije bilo. A, kad, a šta je uradio, ja šta je to bilo? A kad sam ja zajebavo Vučićevog orangutana na Twitteru, da. Predsjednik je deci s Kosova za novogodišnji prijem govorio, nije tu onaj zli čika sa ražnjem. Da, da, da. Čako, ja sam zli čika sa ražnjem jer sam zajebavo debila na Twitteru, čovek koji organizuje masakar, on ne može da prevali preko usta ni jednu lošu. Da, on je, čekaj, ali meni, on je, pa posle kao, a šta je on to, Milan šta je to trebalo je da bude? Je borac za slobodu, mislim, da, on sebe vidi sebe kao, šta me boli kurac, kako on se vidi, kako ga ti vidiš? Kako ga ti, ja znam da je svakog ikad ikog ubio u istoriji maso, Hitler je bio borac za slobodu nemačkog naroda i njegov životni prostor. Hitler za sebe sigurno nije pričao, a ja sam istrebljivač Jevreja. Ne. Nije. On je to ranio, on je jednostavno se borio za nemački životni prostor. On je za sebe bio ovaj, borac za slobodu nemačkog naroda koji je bio kandžama svetske jevrejštine. Tako se Hitler sebe video. Ne. A koga boli kurac kako sebe Hitler video? Eroteka Kazanova. Najveći izbor uglavnom legalnih filmova na kasetama. Bizar, Trudnice, Nerotkinje, Rusini, Animal, Sek za ogreb, Marijan Ističević, Koprofagija, Guma, Silikon, Plačice, Limovi raznih profila. Eroteka Kazanova. Eroteka Kazanova. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. 9 sati i 36 minuta, dale, pročitamo poruke. Čitamo zajednica srpskih dilera sa severa stadiona, nam kroji kapu. Ove, novi TikTok trend stiga u Novi Sad. Deca zbog izazova istračavaju pred automobile. Na pešačkim prelazima. Tamo, tamo i mogu da istračavaju. Ove, čekaj. Samo moment. Jao, vidi, istražujemo šta će dobiti novi zakon o stanovanju i održavanju zgrada. Stanari dobiju veće prava i sigurnost, ali i veće odgovornost. Jako dobro ova ilustracija ovaj, jako moćno. Ovih, kako se zove, zasedanja skupštine stanari ispred lifta u hodniku. Mm. Organizacije profesionalnih upravljača bi čak mogle biti jeftinije za stanare, kaže Gulevsko, Gulevski, Gulevski stručnjak za stanovanje u Srbiji. Mm. Ove,
nova izmjena zakona, električne trotinete izmeštaju na kolovoz, nema više trotineta na struju, na to trotoaru. Mm-hmm. Ili na biciklističkoj stazi. Ali, interesantno je da od mene do studija nema ni metra biciklističke staze. Ali imaš, imaš kacigu? Ne, imam kacigu. Ne, za motor imaš, pa to okej. Za motor, to ti bukvalno ono kao... Staviš tu što imaš za motor, staviš kod voziš i trotine. A što pa izgledaš? Što je jadno. Pa znam, izgledaš kao atomski mrav, ali bit ćeš atomski brav. Bit ćeš atomski brav. Da. Ove, ganđa ti smrdi, ganđa ti smrdi, ganđa ti smrdi, smrdi je bih. Zaključak. Ove, imate na Jure Cinema 2 Salon Kit. Ja, čaj, Tinto Brass. Aha. To je onaj dobri. Taj, taj film je pokrenuo čitav žanr ove, jeftinih nazi exploitation erotskih i porno filmova u Italiji. Ove, kaže, neće mafijaši Vučić još ništa, nije još slomili, nismo još slomili nogu. Mišljenja sam da je on na čelu države baš zahvaljujući tim i takvim ljudima, oni su ga tu doveli i oni mogu da ga sklone, ako ne radi šta mu se kaže, rodiš se u nepravdi i onda ti se nađe neko da ti objasni šta je nepravda. I hrana ti je da se iskališ na nekom, da budete jedan prema jedan. Za električni trotinet će trebati kaciga za bajk. Odlično, neću nikad staviti na glavu, kao što smo rekli. A ćemo čujemo jednu, kako se zove... Čujemo, možemo da slušamo... Jednu pesmu, pa idemo u jetset. Slušamo Digital Warfare i Čikaduško. Može? Motor, gde ne može. Ljudi, prevarili ste. Ali krivac je ovde negde među vama. Alarm sa Daškom i Mlađom. Alarm. To je bio Digital Warfare i Čikaduško Trifunovića, a mi krećemo u Jet Set. Nema šta kaže kurir. Smo poupakao 80s BMX movies. Mhm. Kako je dobro. Sećaš Red ili ti kod nas prema kao paklena staza BMX? Da. Hell Track BMX. Sećam se jednog i drugog filma. Severina se rasplakala na koncertu zbog sina, pevačicu slomila emocije u Osijeku, slomila se pred svima, ja sam Superman i tako dalje. Pa onda Mile Kitić nagruvačio Jovanu Jeremić verbalno. Znači, uzvratio udarac voditeljki na prozivke. Video sam njene klipove. Ko želi da vidi klipove Jovane Jeremić? Gospod tuga je Bože. Jebe, ono tuga, bre. Ona, pa njeni klipovi su emisije njene. Njeni ono, klipovi su... To je pornografija, ali onako jadna. Manje mi je neprijatno gledati filmove Slobodana Stankovića. Ona, pogledaj sahranu trojice ubijenih Srba u Kraljevo. Gledaj ovo Esa ispreće. Pogledaj Esa ispreće. Pogledaj. Da, neću, ne želim, ne mogu. Pogledaj Esa ispreći. Ne mogu, brati, ja sam, ne mogu, bio sam u Pešti za vikend na no, Elvis Costello. Dobro, podužio se život za par mjeseci. Neću da, ono, uopšte... Bedno sam živeo, sve što rad, sam zarađavao, davao sam materi. Teška životna priča, rasplakala je sve u Nandi, Nonji i Kebojši. Šta je NNK? A? Kako? Šta je NNK? Moram sada kliknem. Ne, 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 ne. Inače, danas nikad nije kasno. Aha, pravo. Pa danas je sve poskupelo, jako dobro. Sve poskupelo. Pa da. Država očekuje 4 milijarde više od akciza do kraja godine. Država očekuje da nam uzme još 4 milijarde. Za šta? Molim vas, dajte Radojičiću da budeš topliji bazen. Molim vas, ja ne mogu da podnesem, čovjek nema 40 stepeni u decembru u bazenu. Mislim, ja sam vidio taj bazen isparažnjen. To nije u redu. Ili da se organizuje skate park neki da ljudi, da deca mogu da voze, ili da se brate, ono, da se napuni to vodom. Na kojem su mi forum prizvali Džibonija jutros? Džiboni za Blica otkrije manje poznate detalje iz svog bogatog muzičkog života. E, da čuje, ajde čitaj malo. Prvi put kada sam pevao u Beogradu, umirao sam od straha. Kaže da je, a to je gospodar pevao, emocija. 80. Gospodar emocija. Prisjetio se nastupu naše predstavnice, onda se dotakao i uvijek piše onako kako se osjeća. Tako lažno, tako fake, svaka ti čast. Ti si u privatnom životu takav ono fejker. Ove, kad dođe vreme u penziju, provući se časno kao bokser. Nije ovaj. Kaže... Šta kaže? Zadnji put je, evo smiješno, zadnji put je jedan od ekipi zaboravio da upali svetlo, pa sam proleteo kroz dva prolaza, ubo sam neke
železne cevi u glavu, posle me hitna krpila u backstage. Dosta metal. Dosta metal. Dobro, jebate, on ima svoj metalski staž, jebate, u osmom putu. Ja sam control freak, pa se glasno, glasnije. Ali čekaj, on jeste pržio, mislim, i ono... Sve to super. Sve to, pa dobro, dobro sad ali je... Mi ne pričamo o tome, mi pričamo o Džiboniju solo, o tim užasnim pesmama koje ljudi obožavaju. Toliko trebao sam imao da se priljekivaju, daj Bože, nestane struje da ne ispadnem kukavica pred sobom, rekao je on. Ne znam ni jednu njegovu pesmu. Evo, kaže, pa kako ne znaš? Pa znao kao, znaš kao žlica u žici, žicica, ja. Ne, sve tako zvuči kakve pokradene te jadne pesme iz 90-ih. Zar to nisu sve pesme od Olivera Dragojevića? Da. Pa onda, okej. Okay. To je, on, to, Džiboni, žanr muzike koji Džiboni izvodi je Oliver Dragojević. I da je, na to se kače Vlado Georgijev. Da, to... da je ti vesel. Pa da, sve to je hit čina. Sve isto. Svoje dane, nane, ne, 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 ne. Ovo si dodao je bubnja kojih nema ni za lek u pesmi. Dobro, dobro. Nema ih ni za lek da ih ima. Dajem ti vesele note. Dajem ti vespe i korpe. Da, pa znam, to je taj tok, ima jednu hit. Nekad još te mogu... Daško, da. Nisu sve žene Dalere Bubamare. Neke se moraju, mogu kupiti lukavo i slatko riječivo. Lukavo i slatko riječivo. Niti mi, libar. Ajmo, primjer, ajmo pesmu, ultimativno pesmu od Džibonija. Kada kapule procvitaju... Ne, čekaj, ne, mora prvo neki, ne, neki intro. Trlan... A intro, intro 7 minuta, razumiješ, neko drkanje, ono, i onda on kreće. Kalancun, čista mi je duša, dok bonaca, ne nešto pičke materine, i onda... Ja te volim, teško mi je reći. Čekaj, mori nešto. Nisan imam, nisan temam sada. Kad sam ima, nisan ti ja, a kad oća, nimam ništa. Ča je majka, star, mora stara majka. Ča je pusta kara, umornara. Mora, stara majka mi je dala. Ne, to je stara majka, nema stara majka. Nema stare majke. Ima stare majke kod njega. Ima? Ima stare majke. Zato ga vole, mamu je. Zato ga vole kevare. Jer pazi na njih. Slušaj, ta kevara, kevara u muževom, u dobrom automobilu, kad pusti Džibonija, ona misli da je da je jako pametna i klesi. Da, razumeš? Da. Ona je jako klesi. I onda, ona nije seljenka, ona ne sluša Daru Bubamaru, nije seljenka. Ponekad možda kad se otkači ona... Dobro, da cecu. Mislim, ne može... Da se otkači cecu. Bez, ne sluša da, Daru Bubamaru, sluša da sam cecu. Sluši Daru Bubamaru. Ali ona tu u principu, naš, kod njih u kući se sluša samo kvalitetna muzika. Oni idu na Balaševićeve bogojavljenske ove posthumne večeri u, kako se zove, u zatvaranje saobraćaja i gledaju slajdove na kući Đorđe Balaševića dok, mu njega, dok njegova čerka iznosi kitnike za nečega, ovaj kako se zove i onda ona kad sedne u taj ono kada Kitnik iz Jazavca. Od Jazavca kad je znaš kada staneš na semaforu pored nje, a on ne vidiš je pošto je dva sprata iznad tebe u muževom džipu. Da. Onda ovaj i onda ona te ide Džiboni, razumeš, Džiboni da, ide tu. Ide, I ona snije, ona znači ona sluša Balaševića, Džiboni, Olivera, voli neke stvari od tome. Dobro, uživo na mikrofon samo par ne, samo ovo neki ne slušam, znači, nije da se neko nije, nije. Nije. Znaš, mani me te neke, znaš, pa nabrije tih pevaljki, znaš, ono, ako gadno priča o pevaljkama, ali jebi ga, kad dođe, ono, koks frajer, jebi ga, taj, ono, onda idu, da mi libar ide, da. Da mi stari libar gleda, libar će ti, da mi libar dira. Šta je libar? Pa ribar, pogrešno otpevala. To je libar, to je libar za 30 dina. Da mi libar, to je libar iz kineske plodine. Gleda, da mi... Da on to me gužiti čaja pčela da mi gurne sve do jaja i da sve tako nje stari kad završi tajnu čuva kad završi sa tim muda su nam sasvim suva suha kur suha mudante au čaju meni muha ostade mi kara suha samo stari ribar gleda samo stari libar gleda ali kapulu mi u oko meni završi to sve svoje i onda svaka jebena pesma kad se to sve završi ide malo muzika kvalitetna muzika i onda kreće kao neki gospel hor i koji lupa nešto nevezano na engleskom hey we reach the stars oh stars we reach love me always yeah always love me yeah i sve kao i kevara onako oh maturi you ima i englesku sipala sam ono ima i englesku sipala sam direkt iz sebe tečno za pranje stakala u RAV 4. Aj zdravo. Oh, you touched my
Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.